Ajmo nešto raditi, ove gošće Ali... se raspričale, ova bi vodu, ova bi kafu, Nikola snima. Dobili smo Nikola jedini po zarađuje Kinder svoj hleb jaje, danas. da, dobili smo Kinder jaje od Miše. Miša je jedva povratio, beži mi iz kamere, Miša je jedva Šta je povratio moć povratio? govora. Imali smo jako zna... Ćao, pozdrav, drugari, radim, radim podcast, žene su zakonik, ja Vučetić sam ja. Imali smo jako dobar događaj, veoma smo ponosni. To je državno prvenstvo Muay Thai u tajlandskom boksu i zahvaljujući našem drugu, bratu, pobratimu Miši, organizovan je još jedan humanitaran događaj koji je jako dobro protekao i zato su nam tu dve zverke od gošći, zato što su bile najbolje u ringu, Bile događaje. su zvezde našeg Bile su eventa. zvezde večeri, da, događaj inače bio pod pokriviteljstvom našeg ovog slogana Žene su zakon. Događaj je vrlo značajan zato što je sav prihod od ulaznica otišao samohranim majkama koje imaju decu koja imaju neki oblik invaliditeta. I meni je čast da predstavim šampionku kickboksu Sašku Krstić. Hvala ti. Eto, ja sam srećna što sam ti baš ja dodelila onaj pehar i što sam te zagrlila tako u ringu kad si bila baš onako Pod adrenalinom najsvežija pod bude. adrenalinom, pod utiskom. I hvala tebi puno što si došla, Jelena Janjićijević, bokserka. Hvala što ste me pozvali. I pričat ćemo šta još sve radiš, pa hajde samo malo da ispričamo o ovom događaju. Kako Utis. je bilo, kakvi su E, vam ali čekaj, utisci? pre što oni počeju, hoću u ime organizacije da vam se zahvalim, pošto su se odazvale, društvo se borile za stvarno simboličnu cifru za vas. Znači, to je, ja kažem, sav taj novac koji smo mi utrošili u organizaciju, sve to što smo uštedeli išlo je tim ženama. Tako da to je bio vaš veliki doprinos, pored toga što ste dadile brutalne borbe i stvarno ono digle taj nivo na jedan, tu galu na jedan visok nivo, dakle, u svoje ime, pošto ja 26 veš evenata i 15 godina to radim, organizujem trening, da vam se zahvalim sad ovako javno. Od Hvala srca. Hvala Hvala što nas tebi, Mišo, pozvali. da, što to radiš, 26. put, to Da. nije malo, ja ne znam da li postoji neka knjiga rekorda u Srbiji, to sigurno niko nije uradio ni 5 puta, ne 26 puta. Da, siguran sam. Dobro, ja sam uporan. Mislim, to je karakteristika nas boraca, ovako Ja sam najviše. radila već borbom protiv nasilja. Jesi? Kad je to bilo? To Treći, je ja mislim da je treći bio. ili četvrti, to je bilo pre... Ili četvrti. Sećam se, Bojan Veličković mi je dao pehar za najboljeg borca na tom To je turniru. bilo To mi je 2000... prvi takav Ne, kao to je pehar. bilo 2012. 12. mislim, 11. 2012. Ja vam se zahvaljujem u ime svih žena, zato što su žene bile oduševljene Eto, pošto vašim si ti borbama. Malo ste uručila približili, da, pehar, to je ženama. ono kao kad si uhvatila buket. Znači, ti si sledeća da uđeš u ring. Ajoj! Ja mogu samo jezikom da palacam u ring. Fizički, Svako ima svoju uopšte borbu, svako svoju nisam borbu. spremna. E, pa hajde da čujemo malo te utiske. Ja ne znam, nisam mogla spavam do 5 ujutru, bukvalno, Stvarno? da, mene je toliko Pre ili adrenalin. posle meča? Posle A. meča. A ti Bukvalno pre? palim. Da, ja pre. Ne, pre meča sam spavala kao bebica, dobro je bilo sve. Ali posle meča me toliko me udario onako adrenalin, kao svakako sam razmišljala o tome da završim, rekla sam već, manifestovala sam bukvalno ovaj nokaut. Ali nisam ga očekivala, uvek ja ga kao priželjkujem, toliko me udario adrenalin da, znači, bukvalno sam došla sam kući u 4 ujutru, i ono, otvorene oči, rekao, šta sad radim? Bukvalno. Stvarno. Da, bilo mi je odlično. I šta si radila? Ništa, igrala igricu. Malo, onako penzionerski, one karte, kao, aj samo malo da me nešto uspalo. A I to tvoji je bilo. utici? Neka kažem, htela sam da kažem, Sašti, to je kao drugi Njutnov zakon. Svakoj akciji Ima i reakcija. jednaka, ali suprotna reakcija. Tako da tvoja je bila samo mentalna i što se tiče uzbuđenja i uživaj, upamti, ureži sebi u mali mozak taj osjećaj. Nadam se da ćeš ih imati još mnogo, mnogo i da ćeš nas obradovati još tako spektakularnim prizorima iz meča. Hvala puno. E, a jeci, Nadam se da tebi hoće. bila sad velika tranzicija, si ti iz profesionalnog boksa odavljala meč po Muay Thai pravilima. Da. Okay. Mislim, znam da si radila jedan meč ranije, ali velika je razlika i velika je pauza između tog meča.
9 godina. 9 godina. I za samo 2 nedelje si se pripremala. Pa ja mislim i manje, za jedno 10 dana kad smo mi pričali, Miša mi je potvrdio protivnicu nedelju dana ranije. Da. Ja sam već i odustala psihički, ja rekao, ma ko će prihvatiti nedelju dana unapred meč, nema šanse. Da. Ja već počela onako, treniram rekreativno od prilike i kažem, Miša, našla sam ti protivnicu. Moram ujutro na trčanje. Najjava. Evo, ja se već dve, ja već dve nelje trenam tajlandski boks, spremam se za... Kao ono, okej. Nemoj se kvaliti. Nemoj da pretaraš, molim te. Pa znaš kako, ja mislim da, Miša, ja prosto imamo neku karmu. Ja mislim da se mi znamo iz prošlih života. Aha. Sad ću da krenem od kraja pa da idem ka početku. Ajde, ajde. Meni je ovaj meč došao super mentalno kao osveženje, kao reset, zato što sam imala jako napornu i uspešnu, ali prvenstveno napornu sezonu prošle godine u boksu i vratila sam se pre mjesec dana sa svetskog prvenstva iz Indije, gde nam je bilo jako teško, najviše zbog uslova života, zbog higijene, zbog hrane, zbog vode, zbog bezbednosti u gradu, živjeli smo maltene kao u kućnom zatvoru. Da, znači nije bilo bezbedno da žene hodaju ulicom, tako da 3 nedelje smo bili tamo i ja sam došla kući, što bi se narodski reklo, polupana. Nije mi bilo do života ni do čega. Izgubila sam meč koji sam ja duboko uverena da je trebalo da pobedim, što je onako još pridodalo celoj situaciji. I kad me Miša zvao da učestvujem u događaju, ja onako osjećala sam da imam neki nezavršen krug, nešto nedorečeno, a opet malo bi da se resetujem na drugu stranu, ja rekao super, nađi protivnicu, kopaj rukama i nogama, nađi gdje god ima. I tako da mi je fizički mi je bilo dosta teško jer je drugi sport, ali mentalno sam se preporodila i sad možda me i Miša vidi, mnogo sam raspoloženija nego pre meča, vratilo mi se onako i samopouzdanje i ta pozitiva i eto. Pa znam, jel sam ja htio da dođeš pre ovog meča na ovaj podcast, da odadimo intervju. Tako je, tako je. I ovako, da, nismo mogli da te nahvatam. Ajde kad se završi, rekao, preko, završi, sad sam ti rekao. A kako si se te 2 nedelje pripremala? Išla sam u jedan kickboks klub kod mene na Vidikovcu u Beogradu po preporuci jednog prijatelja, pošto ja imam boks klub u Beogradu, ali nemam kickboks. I jedan prijatelj mi je preporučio White City Beograd, koji je jedan mali klub, ali nevjerovatno ljudi kvalitetno rade. Znači, mala ekipa, ali odabrana i toliko su svi bili pozitivni, toliko su htjeli da mi pomognu. Tamo sam imala individualne treninge i sparing partnera, i neke mini kondicione pripreme, tako da i taj glavni trener se takmiči u K1, tako da mi on bio najbolji mogući izbor za trenera za ovaj meč. A ja sam te dočekala u sportskom fazonu, ali meni je ovaj sport malo klizav teren, pa mi nemojte sad zamariti ako ne koristim tu stručnu terminologiju. Zbog čega si mislila da si nepravedno u Indiji prošla? Šta se to desilo? Aha, pa zato što ja verujem da sam zadala više čistih i jakih poena od moje protivnice, međutim sudije kao da su obrnule moje i njene poene. Ja gledao sam meč live, jeste, upravo si. Upravo si, ali vidi, kod amaterskog bodovanja, mislim, zna i Saška ima tu dosta iskustva više. Jako je teško oceniti šta oni boduju. Oni kao da svaki meč boduju nešto drugo, i u kickboksu i u boksu. To je nevjerovatno. Zavisi bukvalno kakve te sudije. Bukvalno. Znači, ja mislim, zavisi mnogo od regiona. Meni su kasnije neki treneri iz Indije rekli da su, recimo, meni većina sudija u tom meču su bili iz Azije. U Aziji se mnogo više ceni kontranapad nego napad. A ja sam klasičan napadač, klasičan agresivac, to se recimo u Evropi smatra kao borac sa inicijativom. Da. U Aziji se smatra kao debil, ne zna ništa drugo da radi nego samo ide napred. I moguće je da je zato da to sudije iz Azije nisu doživele kao dobru strategiju, kao dobru taktiku ili šta već. Međutim, to jeste bila naša taktika jer sam ja bila više od protivnici, imala sam veći raspon ruku, bila sam jača. Ona nije imala pretjerano dobro kretanje, imala je dosta dobru odbranu, ali nije se mnogo kretala. Tako da je bio logična taktika da ja nju napadam jer sam fizički dominantnija. I mislim da sam i pokazala tu dominaciju, međutim to sudije izgleda nisu tako videle i meni je to onako dosta teško palo jer sam se puno spremala i stvarno sam očekivala da ću pobediti i da sam tu prošla to kolo, mislim da bih i u sljedećem pobedila i to bi onda bila medalja za nas. I kako se onda boriš s tom nepravdom?
Kao nešto psihički evo, padneš. Evo, došao ovdje izdravadala, izdravadala je u Grkinju. Ne, to je, da. I pobedila je sam osjećaj nepravde u sebi. Ne, to je zapravo odlično, odlično pitanje. Ja sam o tome dosta razmišljala. Znaš, kad ljudi često kažu da te boks i drugi borilački sportovi uče kako da podneseš udarac. To nije samo kako da podneseš fizički udarac, ne nego i psihički i emotivni. Puno ima nepravde i u ringu i u životu. To je nešto neminovno, sa čim da. Neminovno, tako je i prosto naučiš da te to prihvatiš. Ne okrzne, vidiš da li si mogao ili mogla nešto bolje i drugačije da uradiš, normalno treba i da analiziraš sebe, ja sam videla da sam mogla nešto malo bolje ipak da uradim. Šta sam trebala bolje? Trebala sam više da radim snagu, tako da u mom klasičnom stilu ja sam najviše mečeva pobedila nokautom. Znači da sam ja nju pobedila klasičnim nokautom, isključila bih sudije iz jednačine i to je bila moja greška što nisam dobro predvidela da boksujem na drugom kontinentu gde su možda drugačiji kriterijumi suđenja. Mislim, svetsko je prvenstvo, sudije su od svuda, ali procentualno najviše je bilo azijski sudija, tako se prosto potrefilo. Ali to je jako velika greška što dosta trenera uradi, a i dosta boraca napravi, što misle da ako odu ne ide treba da se prilagode tom načinu borbe. Ja mislim da je to velika glupost, ja mislim da treba da budeš ono što jesi, uvek i svugde. Svoj. I dete, naravno, taktika se blago promeni gore, dole, ali ti ne smiješ da menjaš svoju bit i ono što jesi. Znači, svoj stil borenja, potom da ga velikom takmičenju, da bi nekog dobio. Ja mislim da ono što imaš u sebi je najveće oružje protiv bilo koga. Jeste, naročito ako je to borba A klase, svetsko prvenstvo, znači tu nema favorita za medalju, tu niko nije došao ni slab, ni nespreman, ni bez 10 godina iskustva. Znači ti moraš da svoje najveće prednosti dovedeš 110% do vrhunca, inače nemaš šta da radiš, došao si turistički na to takmičenje. A na ovom državnom prvenstvu, jer ste svoje ove protivnice, kako se kaže to po nevi, oni nisu radili državno prvenstvo, oni su radili profi revi, oni su radili profi deo, oni nisu su državno prvenstvo, to je bilo preko dana. Ali sad što su bile? To nije bilo državno prvenstvo gde su one borile. One su borile u revijalnom profi delu večeri. U ovom revijalnom profi delu. To je kao privatna i državna firma. Da, oni su privatnoj firmi. Da li ste u ovom privatnom delu? Ili oponenta. Pa kako... imali su jako malo vremena. Takmičar. Ali jesu vidjeli. Tebi je bila Grkinja? Jel? Obe su. A i tebi je bila Grkinja. I tebi je. Što je bilo s tobom? Nisam ispratila taj deo. Nije, samo. Šta bi? Ne znam, nisam ovo, ni ja nisam istrao. Ja sam ukapirao, ne brini. Ajde, objasni. Ne bi bilo Grkinja, tebi je isto bilo Grkinja. Jel ovo ih analizirate? Da, kako ne. A kako to pratiš? Odem na YouTube, gledaš, nađem meč, smanjim na 0.25 brzinu i onda gledam svaki udarac gde je išao, šta je radio. Ja, hteo sam da se nadovežem njenu priču i s tobom, mislio, ti si radila uskoro meč za svetsku ili evropsku profi titulu i isto si bila po meni oštećena. Da, bila sam tu oštećena i bila sam i pre toga na evropskom prvenstvu isto oštećena. Tako da, i ja sam imala Kako se ti nosiš sad s tim? Pa ja sam nekako, šta da radim, ne mogu da se nerviram, bitno mi da odradim dobar meč, da ja dam sve od sebe, ali ne mogu, svakako ne mogu da utičem na sudije i tu onda prvo sam se ljutila kad su mi se dešavali ti neki prvi poraz i to me jako pogađalo. A posle šta da radim? Radila sam na evropskom prvenstvu isto tako 5 dana pred takmičenje smo skontali da ću ipak da radim taj full kontakt koji nikada u životu nisam radila. I kao ajde, sad na svetskim i evropskim, 3 puta sam svetski prvak, sve sudije me znaju, svi znaju čemu se borim, odjednom ja na full kontaktu u pantalonama i u papučicama nekim dole, ne znam ni šta radim, nisam bacila middle kick u životu, ali nema veze, idem ja. I pokušavali su bukvalno od prvog meča da me skinu i u prva dva sam se bukvalno sam dala, znači zadnji atom snage i svuda sam pobedila za 1 poen jedva, bila sam mnogo dominantnija u oba prva dva ta meča u stvari. U trećem meču nisam uspela, bila mi neka Norvežanka koja se kretala i ja sam već bila onako bukvalno iscrpljena, upala svega, sve me boli, noge me bole, ruke me bole, sve me boli. A to isti dan si se borila ili u 2 dana? Ne, sve dan za dan. A, pa dobro, opet dan za dan. Da, i već ono treće, to, meni je najgore u stvari ta upala koja se desi posle prvog meča, u mišićima, u bicepsima, od onog stezanja i onda posle, znači sve mi je teže, svaki meč mi je sve teže. I u tom trećem meču sa tom Norvežankom, ona bila drugi nosioc i ona je sve vreme samo bežala, ona mene pogodi u blok,
Bila je suprotan gard. Zadnji middle kick, ja vratim direkt, kroše middle kick, je pogodim čisto, njoj jedan poen, meni ništa. Da. A pogodim je direkt i kroše middle kick. I ona je samo bežala, bacala te middle kickove, ja sam u trećoj rundi išla ko muva bez glave, samo da probam nešto da uradim, jer je ona vodila mene po 3-4 poena, a ja sam trebala da vodim za 3-4. Da, da, kao da su ono brnuli poene. I tu je nastao posle i haos, i svađali su se i treneri, i selektori, i predsednik, i svi su se isposvađali, i sve, ali šta da radiš ti kad oni... E, ja više iz tog razloga ja bežim od amaterskog takmičenja. Pa da, ali eto i na profi revi isto, ja sam bila po meni isto bolje. Domaćina. Da, ali sam bila kod domaćina i nekako sam... Ne možeš ti, ajde, kad si kod domaćina, ti ne možeš pobediti osim nokautom. Ili, ili makar, nekom bar teškom dominacijom. Makar dva nokdauna, makar dva brojanja ili nokaut, žao ne možeš pobediti. Žao mi je što Zoki i ja tu nismo stigli, to nam je bilo prvi zajednički nastup. I nije ni on znao kako funkcioniše, ni ja malo kako on, malo nam je tu bilo, ali nema veze, nije mi žao. Posle toga smo se očigledno baš dobro konektovali, pričali smo dosta i to, tako da mislim da će se... A recim, koji su sad neki planovi, ambicije? Imam sada u krajem juna, da od 27. do 2. čini mi se, jula smo u Poljskoj. Krakov, tu ćemo biti zajedno. Mi vodimo isto predstavnike, pošto smo dobili kartu kao Srpska asocijacija italijanskog boksa od IFME, dobili smo kartu da vodimo takmičara, tako da ako uspijemo... Koliko ide? Dobili smo jednog takmičara da vodimo. Tako da uspijemo, ako uspijemo Olivieru da sredim srpske papire, vodimo Olivieru. Pa nek se uda. Pa ja sam to rekao, međutim, znaš kako, ne znam da li bi da ga, da ga osudim zarad papira, znaš kako. Čekaj, ona mi je sad dobro prošla. Olivier je bio fantastičan, Olivier je odličan. On je protiv Mađara ovdje. Da, da, i taj Mađar je baš dobar, ja sam se malo čak i uplašio, jer to je više, kategorija više od Olivijera. I onda sam... Videla sam ja da je velika razlika njima u graži. Da, velika razlika, a taj Mađar sad baš ima jako veliki niz pobjeda i to dobri pobjeda, Ja rekao, dao sam ja normalan, doveo sam čovječe glavni meč čovjeka koji može realno da ga nokautira. Ali ono kao, idemo, razumeš, ono, samo jako. Ja nikog od vas nije dobio nijedno, niko od vas nije imao lako protivnika. Nije. Niko nije imao lako protivnika. Ne znam za drugi. Ne, ali nije, mislim, sve su to legitimno dobre, ta Grkin Štila je isto reprezentativac svoje države, znači u tvojoj kategoriji, čak i u kategoriji iznad. Jel tako? Jel ti radiš sad? Ne, 70 je radi. Ja sam tela da radimo 65 s nekim, 65, ali je ipak... Kategoriju tako da svi su imali dobre protivnike. Joj, ona sam što nije bila zaplakala. Kako? Ona sam što nije bila zaplakala. Pa ne znam što da radim. Bilo mi je žao kad je krenula ona serija, bukvalno to su sad milisekunde. Ali ja kad sam već onaj po telu kroše, već sam videla njoj oči i vidim sudija ništa, ja desni direkt, ona ništa, rekao šta sad da uradim, rekao ništa, ide apelkat, šta da radim. Sada i onda je bilo prekid, bilo mi malo žao, vidim da nije bilo prisutno što, ali je sada gleda profesionalni sport, to je da ti budeš, ona bi tebi tri puta gore uradila. Znaš šta, ja mislim da je njena greška bila, ona se prevarila na tebi jer ti uvijek se ovako smeškaš, uvijek si fina, opuštena, ja vidim na merenju, ona grkinja ovako stegla se, drhti, razumeš, žena kipti od besa, od straha, od svega, razumeš. Ja kad sam videla, rekao, neće se ovo dobro završiti. Ali to je bila greška. A Saška opuštena smesa, gde si videla šta ima? Ali zverka, kad se nokautira. U slučajnici, pre nego što sam izašla, svi su me ono ostavili, na početku nam je bilo malo gužva i onda tamo su završili i Hrvati, i Sale je završio. I onako samo u slučajnici razmišljam se, rekao, e, sad ću je prebiti, zato šta mi se mršti na merenju, tamo ja sam smesla, pružila je ruku, sve kao super, dobrodošlica, kao u Srbiju, ona se mršti i kao našla sam razlog, kao da se iznervira, kao sad će kao da vidim da se mršti. E, ali tražite tako neki razlog ili ono je treba, samo dođeš nešto. Samo dođeš i opasno. Ali jeca je bila dosta ozbiljna. Ja sam rekla jeci posle, rekao ne bi se s tobom gledala, brate, u oči na merenju. Ja sam se pomerio korak unazad, ja ono kao merim, rekao, okej. Ja sam to vežbala, nije meni to bilo ni lako. Ja sam vežbala. Ispred ogledala što? Jesam, stvarno. Nije to meni bilo ni lako, ni prirodno. Šta vežbaš, taj zverinji pogled, šta? Da, da, da. Pa moraš, zato što ipak je profi boks za publiku. Imaš malo i taj element zabave, znaš. Daj to gledalo. Zamisli i dve devojčice koje se smeju jedna drugoj na merenju, pa ko će dođe da gleda taj meč, ljudi? Mislim, ne mora baš ni da se pljujemo i psujemo, razumeš? Ali malo da se vidi kao neka ozbiljna namera, ipak je to...
ja smatram da treba da bude samo malo par stepena iznad neke standardne dnevne, kako da kažem, ljutnje, što on kao komšija mi se parkirao na parking, da, kao da, opet se parkirao, znaš. Malo par stepena iznad toga, ali da ne bude ono iskonska mržnja, znaš. Da. Ovaj, onako ljude malo da pobudi interesovanja, ništa više od toga. Sada pa ti nisam komšija. Pa, je svoj prvi meč. Uf, da. De kad? Na Spensu, mala, ona gore, bokserska sala sa Mirjanom Vuć, prvenstvo Vojvodine. To je bio Loki. Kakva si bila. Da, K1 mislim da smo radili. K1 ti bio prvi meč, svaka čast. Pa, mislim da K1 bio. Da, meni je... Koje godine? 2010. čini mi se. Au. Svaka čast. Da. Sa Mirkom Vujić, ona tad bila vice šampion Evrope, čini mi se. Ja prvi meč. Nisi imao tada biraš, jer nije bilo žena. Imaš početnike i profesionalce, nije bilo srednje klase. A gde je sada Mirka? Tu našli na 67 kila. A šta je sad s njom? Ona je prestala se bavi u nekom momentu. Mm-hmm. Tipa 2015. Lupiću sam, 14. Ti si krenula od krađa. Tebi je to prvo. Da, ja nisam ni tela u stvari da se takmičim. Mislim, nisam s tom namerom kao krenula na kickbox. Krenula sam s tim da smršam jer sam bila debela. Stvarno. Imala sam 105 kila. I tako sam kao krenula i međutim, ono, tad trener posle par meseci kao mogla bi, ajde, u takmičare. Ja kao, ajde, postali mi laki i ono, trenizi u takmičarima me izuvali od batina. I kao, ajde, na takmičenje, ajde, sam tu nešto malo išla po nekim takmičenjima, sam bila još uvek debela za tadašnje žene, tad nije bilo plus kategorija, znači jedva bilo je u 70, a ne u plusu. I onda sam sa Mirkom se našla na 67 prvi put. A što kickbox za mršavljenje? Što kickbox? Što baš kickbox? Pa jeste mi bila kickbox? Ne, ja otišla jednom kod Pagonisa. Ja jednom otišla kod Pagonisa i nije mi se svidalo zato što su mi odmah dali... Kao da sam profesionalac. 800 sklekova, 600 čučnje. Ovo rekao, ljudi, ste vi normalni, ja sam tek stigla, daj mi neki zen i jogu, nešto. I ništa, onda sam odustala. Nema jogi kod nas. Samo hardkor. A ti me nikad nisi zvao, samo sam kupila ove majice. Da misle da sam Roninova, znaš, pa idem po gradu tako. Kao Roninova, a ne trenira. Vidi, kad nisi kod Pagonisa, malo da izdržiš, kako mi je da će kod mene izdržati. Pa kod njega sam samo prvi jedan čas. A valjda ćeš me pozvati nekad na neki trening. Vidim. Na sparing on. Mi smo deo iste firme, a Ronin je isto firma koji je ovo, tako da to je tvoja kuća. Ti možeš kako da hoćeš. Me tebe šta da zovem? Hoću, sa Nidžom ću da treniram, s Nixom, da me on poduči. Pa Nidža redovno trenira. Pa znam, koji se neću da trenira. E, ali ti pamtiš svoj prvi meč? Sećaš se kad je pamtim, bilo? Pamtim, da. Kad je to bilo? 2002. Uje. Gde, sa kim, protiv koga? Bilo je u hali sportova na Novom Beogradu. Moj prvi meč je bio na Galebovom trofeju Beograda, koji je tad bio međunarodni turnir, a sad je međunarodni turnir prve klase. Aha. Znači, odmah nivo ispod evropskog prvenstva. Ja sam tad imala žuti viši pojas u tekvondou. Aha. I borila sam se protiv crnog pojasa, ali nisi mogao da učestvuješ u A klasi bez minimum crvenog višeg ili da si kandidat za crni. Meni su vezali taj pojas da sam kao kandidat za crni. Ja tad nisam upamtila ni pravila koja su. Ja sam udarala rukama, nogama onu nesrećnu devojku, onako više iz besa. Ona je negde na kraju druge runde vodila, na primjer, 9-3 ili tako nešto je bilo u poenima. Ja nisam ni znala gde treba da gledam, gde je semafor, ti nemaš rutinu, ne znaš gde je kraj runde, gde ti je stolica da sedneš između runde, ne znam ništa, treniram 9 meseci pred prvi meč. Ja kad sam shvatila u nekom trenutku gde je taj semafor i kad sam videla šta 9-3 za koga bre, to ste vi normalni? Da, kao rodilo. Da mi je žena opsovala roditelje, razumeš, i sve po spisku. Ja sam nju jurila i to su bili udarci, znači ovako. To nije bilo tehnike nigde. I na kraju, nisam uopšte gledala više u semafor, na kraju te treće runde je bilo 10-10 i ona izgubi jer je dobila više negativnih poena od mene. Ja ne znam kako je to bilo moguće, ali na kraju ispade da sam ja još radila čistiju borbu nego ona, a pravila još nisam dobro znala. Da. I pobedim ono za dlaku u devojku koja je bila ozbiljno crni pojas, a ja bila fake kandidat za crni. Da. I ona, verovatno, priča. E, ali vidi, ona se prije toga bavila plesom.
E, videla sam da plešeš pred, videla sam nešto u slačionici salsu neko igraš kao imaš. Jes, da, to mi je uvek opuštanje pred meč i zanimljivo. Dugo, da, plešem od 99. godine, borim se od 2002. i to je uvek negde išlo paralelno. I to je i slično, zbog koordinacije, zbog odnosa sa partnerom i tako uvek meni... Ovo još nisam čuo da je slično. Da. Ne, ovo je nježni ritmov, izlaš i ova agresija. Vidi, ovo ritmika i borilač, i ovo borilač motorika su iste. Tako je, pogotovo ritam. Ja sam pred svaki moj meč zažmurim, pustim muziku i džuskam. Tako je. Tako se jedno mogu da izbacim tremu i tenziju i napor i sebi da se opustim. Jeste. Jer ako sam bio ljut, ako sam nešto izgorao bi, tipa za minut bi izgorao. Tako je, to će ti mnogi poslovni treneri reći za korporativne, da kažem, situacije. Mm-hmm. Imaš govor tela koji ti podstiče samopouzdanje, znači samopouzdanje ne ide samo iznutra ka spolja, nego ide iz polja ka unutra. Či ako ja ovako sedim za poslovnim sastankom, skupim svoju torbicu ovako ispod mišlje i jadna gledam u pod, meni će to uticati na samopouzdanje. Ako ja stavim ovde kafu, telefon, torbu, zauzmem pet mesta oko sebe, raširiš da. Utiče to, nagnem se na onaj sto i kažem šta si ti danas teo da pregovaraš. Da si teo da prigovaraš. Jeste, ima, to je dokazano da ide iz polja kao unutra. Znači kad je čovjek stegnut oko bilo koje situacije u životu, nateraj se, prisili se da počneš da plešeš, da raširiš svoje telo, da raširiš ruke, da zauzmeš neki položaj snage i moći i onda će ti to i doći. Počet ćeš stvarno tako da se osjećaš. Da. Zato je ples dobar. Šta ti Saška, zumbu treniraš? Sara, jel ti? Ja se izderam. A zato je Zoli izašao sa beo iz slačionice, ono kao... Izdala mi se na Zoli, to mogu instrumirala ga. Kako ti gradiš to samopoznanje ako nije kroz... Ja ne znam, to ide spontano kod mene, ja ne razmišljam toliko o tome, to se tako samo nekako... No dobro, ti imaš sad dosta mečeva, koliko imaš mečeva? Imam jedan, ne znam, 80-90 mečeva sad, ali amaterski sam možda 8-9, šta sam napisala tamo, 9 im je ovo. Šta, sve su profi mečevi? Ne, 9 profi mečeva, ovo ostalo mi je sve amaterski mečevi. Dobro, meč je meč. Meč je meč. Mada ja se nije nikad ne zaboraviti posljednji meč, to se radio kao jedan turnir, bio je u Lubeku u Nemačkoj polufinale. I sedim se u čunici, ovako mi noga se trese i onda mi udarilo, ova trema nikad neće proći. Znaš, koliko god mečeva da imaš, koliko god iskustvo, ne, jednostavno to ne prolazi. Ja sam mislio, onda sve se nadaš, onda sledeći meč biće mi lako, neće ti nikad biti lako. Htio da razjasnimo za nas, Duduk je, možda ima neko ko se ne razume isto kao i ja. Znači, ona kao bokserka može da bude i tajlandski boks i K1, znači ono može što hoće. Vidi, razlika je samo u par udaraca, u pravilu i par tehnika. Znači, razlika između boksa i kickboksa je što u boksu dozvoljeni udarci rukama, nisu dozvoljeni udarci nogama. Ali kolim. Ona znači može da se takmiči i ovoj kategoriji? Može se takmiči ono u čemu god hoće. Dobro. I imaš samo granice što se tiče kilaže, uzrasta. Moraš biti preko 18 godina i moraš proći određene lekarske preglede. Može ispod 18, ali on je junior, mislim, za profesionalizam moraš biti preko 18. Tako je. Za profesionalizam. Dobro. Amaterski možeš, od koliko godina kreće taj kick light, to kreće od nekih 6-7-8 godina. Ne, ja stvarno ne znam. Na tatami ono baš ima dece, ono, ima onaj point fighting, oni to ne sad najviše radi. Ima onaj muzičke forum. Muzičke forume su zajebane. Da. Mi smo se sprdali s tim muzičkim formama, kao on će se baviti muzičkim formama, onda smo otišli na svjetsko prvenstvo, Jalta, Ukrajina, nikad neće zaboraviti to. I to je bilo baš veliko svjetsko prvenstvo i tu su bile akcije na tim muzičkim formama. Kad su krenuli likovi ribe, salto, evo ovo, ono mi ovako. Razumiješ, kod da gledaš ono neki Jet Li film, razumeš, on dođe, ovaj pravi, ono, Juri Bojka, razumeš, 320 saltova, premeta, skokova, udaraca. Svaka čast. Jeste, da, vrteo. I pomeri, ja volim i pomeri. Kad porastem, želim da se bavim muzičkim formom. I Jackie Chan. Ne, ja mislim da ti likovi su oni što idu u filmove, što rade te, ono, te stance, da su kaskaderi, to, ti likovi što se bave tim, to je neverovatno šta rade.
Jest. Kao da gravitacija na njih ne deluje. To je ono neka gimnastika više. To je mešanje gimnastike i i seka uz muziku. Povlači ih nekim konopcem, ko marionete. Ne, za svakog. Pa zamisli mene ovo kad idem da skoči. Ja bi slomio bi vrat. Kuk bi mi ispao koleno. Vrat bi me sami sebe nokautirao. Ono nekog salto. Ono kao dođe broj mi. Pokušao je salto unazad. Ono je ostao. To je kad te grize savest. Onda uzmeš da radiš muzičke forme. Miša protiv više. Kad nisi gipak. Ne, ali to bi morao u ludnici da radim, gde su i stapacirani zidovi. Privezat ćemo ti mi na neke kanape, pa ćemo te isprobati kao one marionete. E, ali pamtite prve udarce, prve batine? I koje ste zadali, koje ste vi dobila? Pa da, ne znam da li pamtim baš prve, ali pamtim neke. Kada ste u meču dobili ono prve jake batine, do koje pamtite? Pa znaš kako, ja u meču od svoje kilaže, od žene, nisam nikad dobila jake batine. Ne znam, mislim da mi je meni jednostavno genetika takva. Ja sam mnogo krupnija od bilo koje žene u mojoj kilaži. Znači ja se takmičim u 61 i u 63 kilograma. Sve žene su bar za pola glave niže od mene, a nekad i više. Ali sam užasno puno batina dobijala na treninzima, jer uglavnom sparingujem sa muškarcima. Aha. I sad je nevolja sa njima, što oni nikad nisu dovoljno kondiciono spremni kao ja, i onda oni mučenici kontrolišu se, bacaju sa 50% snage one svoje udarce do neke druge, treće runde, a kad više nemaju kondicije da se suzdržavaju, onako puknu na jednom da se zalepim za zid, jer ih mrzi da se non stop, kao ona lutkica, znaš, sa debelom guzom koja se vraća. Na filjeru. Kao nikada. To znam da sam bezbedna dok oni ne crknu sa kondicijom. Kad crknu s kondicijom, onda moram dobro da se zatvorim u dek, onda sam nadrljavam. Tako da ja sam najviše batina i povreda na treninzima dobijala, na meču retko kad. A ti kome se sećaš prvi put zadala? Da, to je zanimljivo. Isto se to dogodilo nekontrolisano, intuitivno, iz besa. Devojka više ne trenira. Nekontrolisano, intuitivno, iz besa. Iz besa. Da, ne, znaš kako sam agresivna ove gorčiće. Ja sam, znaš kako, ja sam tad bila plesačica kad sam nekih možda 3-4 meseca trenirala tekvondo u tom klubu. Ja sam bila jedina žena, jel? Aha. I sad trener je video da ja imam smisla za koordinaciju i da fino radim tehniku na fokuserima i na džaku, i dao me da radim sparing sa jednim dečkom koji je bio crni pojas i koji se jako dobro kontroliše. I on sad, ja ne mogu da se setim kako se to dogodilo, on je mene nešto udario po licu i meni se razmazala maskara, pošto sam ja normalno dolazila našminkana na trening, ba nikakvog protokola i norme. I ja vidim, razmaza mi čovjek maskaru, katastrofa. Ja sam njega ubila od batina. Neki, on 100 puta crni pojas, on nije bio takmičar, bio je rekreativac, on je imao tehniku za crni pojas, ali nije dečko bio borac ni po temperamentu, što se kasnije ispostavilo da je najbitnije. Ti se rodiš kao borac, ili si takav ili nisi takav, ti ne možeš da postaneš borac ako se nisi takav rodio, to je moja teorija. I mislim da sam ga baš dobro bila premlatila i čak sam iskoristila i neke nedozvoljene udarce. Da, ali šta da radim, bio je klubski sparing, nije bilo sudije. Ja, reci me ti dečko nekad razmazao maskaru. Nadam se da ne. Od tad se ne šminkam zarad dobrobiti ljudi iz mojeg okruženja. Zbog maskare, zamisli da je nokat slomio, šta bi bilo, bog, ili da je frizuru bilo samo zbog maskare. Finish him. A tvoje prve batine, pamćeš? Joj, dobila sam, da. Ja dosta puta batine, ja nisam kao ona veća, ja sam uvijek manja od svih. Da. U mojoj kategoriji, samo sam mala, debela. Šalim se. Ali one baš prve niža, uvijek sam bila prve batine. Pa sećam se, pa nisam isto nikad od žena dobila na treningu batine. Uvijek su to bili neki muškarci veći od mene, ali sam dobijala baš dobre batine na treningu. A prvi put na meču, moj drugi profi meč, mislim da je bio Martina Indrova, ti znaš ja, sigurno, ko je jako ozbiljan borac, sad radi PFL, ona turnir 8 žena, ubica. Ona i Bellator radi isto. Da, radila je sa Joninom Bajers i to, brutalan borac, međutim ja sam bila upozorom, ma kakvi, pičim ja, idem ja. Znači, kad me je zabola prvi desni, ja mislim da je bio kroše, da u ovu stranu,
Znači, samo krenu. Prvo sam ja nju, prvih 30 sekundi smo mi ušli u neku razmenu, ja nju bacim u knockdown desnim krošeom i ja vidim da, da nije ono prisutno, ali nisam imala tu inicijativu da završim. Tada da sam, da sam ušla u seriju, bilo bi gotovo. I ja je pustim da se oporavi i ona mene upravo isto neki desni, desni swing kroše, šta je bilo. Znači, dolazim u ugao, trener mi se obraća, ja sam poznam što priča ovaj, što priča ovaj, gde sam ja? Na kojoj smo stanici, na kojoj smo stanici, gde izlazimo? Kreće druga runda, mi op, ali ja sam sve vreme, ja sam u tom momentu, sam bukvalno u paklu, ne znam gde sam, ne znam šta se dešava oko mene, ne znam ništa, mi se borimo. Ja sam mislila da to svi vide, bukvalno. U trećoj rundi još jedan desni, znači tri knockdowna sam ja imala da nije niko primetio. U drugoj rundi se isto bila uzdrmana, u trećoj rundi bukvalno dobijam udarac, tražim nogom pod. Znači, ne da ne znam gde je levo, nego ja tražim pod koji je uvek svuda. I onako pipam nogom i u fazonu sam, dobro, tu je, dajte da preživim ovo. Znači, kad se završio meč, ja ne znam, bukvalno sam bila ono, ne znam gde sam, ne znam ni gde je ring, ni gde je levo, ni u koji ugao idem, ništa. Sinus, kosinus, vektor. Da. Ali nisam bila u ono knockdownu i kad sam gledala snimak, to se uopšte ne primećuje, znači, ono, tako da, i svaka dobro čast, je bio meč, da, lepo smo mi radili, dobre razmene, ja sam i išla nešto napred. Ali to je nevjerovatno koliko dobre, uživo, kad nešto gledaš i kad doživljaš, izgleda totalno drugačije nego na kameri. Znači, da, ja gledam, da. Na primjer, odgledao sam sve ove snimke. I sećam, ja sam uživo svaki meč, sam bio pored ringa, bukvalno da. I vaše meče, sve sam gledao ovako. I ja sećam, znaš, ti ovu, znaš, ono, kako si pogodila, kako si rušila ovu, kako si je pogodila, to izgledalo jezivo, razumeš se. I onda vidiš, ajde sad, on je sad uvatio neki dobar ugao, gde se vidi, ali inače iz ovog puta, znaš, vidi se da je pogođena, ali to ne izgleda sad toliko strašno koliko je to uživo. Da. Vaši udarci, koliko su pucali, uživo, koliko su to čulo. Svaki low kick šljapnut, svaki onaj kroše, dum, to se čulo haos. Na snimku izgleda to agresivno, znaš ono, ono kao u crtačima, znaš ono mači kad se potuku, razumiješ, tako izgleda, ali uživo je to neverovatno. Što sad nije bilo krvi? Nigde nisam krvi. Neviš ti ono... Pa meni evo žal. Ali ljudi vole, da im leba igara, ljudi vole krv. Viš šta su od Nikeje napravile. Ja sam ljudima i najavljivala ko biće profi borbe, bit će krvi. Treba više da se družimo. Nemojte, molim vas, ono sve s nama, vi odlazite. Nije bilo krvi. Znaš, ja mislim zato što su bili prekaljeni iskusni borci. A nije bilo, bilo je slomljenih nosa. Malo samo kad sam uzimala izjavu od jednog, koji, sad ne znam ko je nebitno, malo ima na jeziku, inače stvarno nije bilo. Ne, prekaljeni se. Borci ne slabo krvare, baš slabo rezistencija. Kao u filmovima, da se nešto lepo začarali. Da, da, kod nje nisu stigli, ne ovdje završilo. Možda bi bilo. Ne, ali tebi Cavanica bila. Jeste. Ti je bila krvava, a njoj je bila u ustasu, je bila pukla ili nos. Jeste, ti pukla? Ne, da. Nije, koža, jer meni nije navikla noga, znaš, i otekla je cijela. Znaš šta, gledam kod kuće, modrice, ajde po butinama, razumemo dakle su. Po Cevanici razumemo dakle su. Ali našla sam neke modrice nazad na listu. I rekao, dakle, ovdje modrica nazad na listu. Niti ja dižem nogu da blokiram te kikove, niti ništa. Ba ne, to se samo taj hematom prelije. A, je, možda jeste, da. Jeste, prelije se i to, nemoj da brineš. Da, meni malo ta koža je pukla napred. Njoj je nešto puklo na licu, ali ne mogu da se setim tačno šta. Malo je bila razmrljana. Usne je bila otvorena. Hoću ja da se pohvalim da ja imam modricu, pošto sam ja veče pre pomogla da se sklapa ta arena. Sva su stvari koje vi ne vidite. Biraj koje će da te nabode za modricu od njih dve. Pa ti se, kada hoćeš modricu? Neću modricu, sam hoću da vidim krv. Hoću da vidim krv, želim da se organizuje još jedno takmičenje. Napričam, mada je, mogu ti reći, posle ovog takmičenja treba mi jedna rehabilitacija. Da bi napravio još nešto. Treba nam jedna restart. Da, dosta stvari ljudi nisu vidjeli. Mi smo dve nedelje bili u organizaciji. Miša naročito nije jeo, nije spavao, nije... Ja sam 7 kilo. To su stvari koje se stvarno ne vide. Da. Prosto do 3 ujutru taj sklapa dan, na ta arena. Bukvalno, taj dan tajmiče nisam ništa pojao. Ništa, ni pojao, ni popio, ja isto. Sledeći put da uvedemo merenje za organizatore, znaš, kad se izmere borč, izmere se organizator. Pravda za organizatore. Išli smo da najavljivali. Ne, već sledeći put infuziju da prikačim i samo naš nazad. I samo naš zameni bočicu. Samo ide. Samo zameni bočicu, znaš, onako nazad, kao predator. Kako si se ti pripremala dve nedelje, tako smo si mi pripremali dve nedelje. Ja mislim da je vaše bilo teže. Čisto da ljudi znaju. Znaš, koliko je lakše boriti se nego se baviti ovim. Još pogotovo, znaš, kad zavisiš od ljudi nekih, kad ti akcija zavisi od običnih ljudi koje boli uvoza, koji će radije pustiti SMS za farmu
i, ovaj, za, i pomoći nekom, da. nego da učestvati u nečem humanitarnom. Ja mislim, to je svuda sad. U svim poslovima ljudi su nezainteresovani, čekaju da prođe radno vreme, da idu u kući, ne uključuju se u svoj život, se ne uključuju, a ne u posao. Da. I posle kao otkuda depresija, otkuda anksioznost. Pa zato čoveče što nisi u kontaktu sam sa sobom i ni sa čim i ni sa tim oko sebe. Tako je, tako. I mislim da ni ovaj sport nije dovoljno ispromovisan, ali imate vi taj utisak? Da. Zašto je to tako? On samo fudbal, košarka, fudbal, fudbal. Pa ne znam stvarno zašto. Pa mislim, zakon tržišta, prosto naš sport ne donosi... Slaba je promocija sporta. Ne donosi velikim moćnicima milione, možda zato. Pa i to, da. Ne mogu sa mnom i sa Saškom da greota, trguju. Greota, razumeš koliko uložite krvi, znoja, koliko se odričete, koliko udaraca primate, da. Koliko to u suštini uništava vaše telo. Za čega? Znači, ono kažeš, kad možeš da živiš od toga, ajde, sreća, pa se u tom kickboksu, u tom materizmu se uvelate i dobili se te stipendije i to ničeg u moje vreme nije bilo. Da. Znači, ništa to nije postojalo, ti si mogao da osvojiš šta god hoćeš. Mm. Nije, svi smo radili na vratima, svi smo se bavili s to nekih drugih poslova, da bi sad ima nekog smisla, ali opet sad i politika je tu. Ali čekaj, malo da se živi, ti se samo time baviš. Da, ali opet je to... mali broj stipendija za to koliko ljudi su zaslužili zapravo, koliko ima reprezentativaca koji bi trebali da imaju to. Uh-huh. Tako da. Sinoć, sedim sa jednim divnim gospodinom i on mi postavi jedno pitanje, pa me to sad nagnalo da i ja vas pitam. Kaže, da li ti ikad bilo teško da budeš tako drugačija? I meni se to pitanje mnogo svidalo jer nisam imala neki konkretan odgovor i zapravo sam shvatila da je teško i da je hrabro biti drugačiji, pogotovo kada si žena, a ovo je podcast Žene su zakon, jer nekako je većina prosek i taj prosek mi je nekako kao utaban put za neku gomilu, neka sigurica, a tebe znam iz grada i uvek si bila tako drugačija i kad si išla još sa svojim Staffordom, koji smo malo pre spominjali da ga više nemaš, i ti si drugačija... Neverovatna si, ti si ipak doktorirala si englesku književnost, radiš kao projekt menadžer. Kako se nosite sa tom svojom različitošću? Da li obraćate pažnju na to? Sa diskriminacijom koju doživljavate, verovatno. Da, sa diskriminacijom. Zaista ste neverovatne. A opet ste u, ajde kažemo, muškom sportu. Znaš kako, meni uopšte nije teško, teško je ljudima oko mene. Mm-hmm. Bravo. I onda je meni nekad teško kad vidim ljudima oko mene da je teško i onda meni njih žal zbog mene, kako bih ti rekla. Zato što su ograničeni, zato što nemaju open mind. Pa ne znam, ja dobro, sad kad sam starija nekako porodica se je navikla na mene da sam crna ovca i to, ali kad sam bila mlađa, malo mi bilo žao roditelja koji su samo crveni. Veneli zbog mene na svim mogućim porodičnim slavljima i to gde trebalo da sam kao uklapam u neke standarde i norme. A ti štrčala? Ja štrčim van katastrofalno okvira. I onda roditelji onako, šta će jadni, pokušaju da istaknu neke, da kažem, normalne strane. Imala sam ja i tih normalnih strana. Ja onako ćutim i onda su me stalno zadirkivali, rekli su kako ćemo te udati, ti samo ćuti, daj sliku, znaš, pošalji sliku i samo ćuti, ne otvaraj usta, sve će biti u redu. A to je, Saška, valjda zato što te ljudi mere svojim metrom, a to nije dobro, eto to možda neki savjet, nemojte meriti ljude svojim metrom, pustite ih da bude ono što jesi. Pa ne znam, stvarno nemam, dosta ljudi me pitalo neke takve slične stvari, ali uopšte nemam osjećaj da sam joj nešto drugačije. Niti se bavim time. Posebna si. Pa posebna si, vidi, je dušica. Ne, vidi, niko nije stavio kontekst loše drugačije, već jednostavno svoji. Da, znači, ali to je meni fantastično, mislim, najgora stvar za mene na svetu je biti prosječan isti koji svi ostali. Ja bi se ubio kad bi isti koji svi ostali. Da. Tako da ja se nešto ne osjećam sad ni nešto posebno, nešto drugačije, niti išta, bavim se svojim životom, sobom, ne gledam druge ljude, sve mi je okej što drugi ljudi rade ili hoće budu da to ne utiče. Profesionalni si kickbokser, već si izdvojena, već si sama po sebi posebna. Samo što je posebna, već ona je ono višestruki šampion sveta, Evrope, univerzuma u kickboksu, znači nije običan
profesionalni su, to je opet level više. Ja, znaš šta, taj njen stav baš govori o tome što ona ne izdvaja i po znacima navodnika ne diskriminiše sebe, znači da ne diskriminiše ni bilo koga ni druge. Da, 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 ja sam u fazonu, nek svako radi bukvalno šta hoće, nek se bajče noći dokle god ne ugrožava bilo koga drugog. Šta mene briga čime se on bavi, kakav je. Ako me neko mi je simpatičan ili me zanima ili nešto, ja se s njim družim ili šta god, ako ne, sklonim se. Nisam neka konfliktna osoba, se nešto svađam. Tako da... Moram da kažem da evo, Sašku znam koliko već, 12-13 godina, i da nema osobe koja ne voli u Novom Sadu. S kim god priča, stvarno, znaš, ono, i s kim god priča, svako mi pomene, onako, i kad mi, znaš Saško, znaš, i to su ne samo ljudi koji su njoj bliski, koji su, znaš, ono, tu oko nje, da kažeš, ono, prijatelji, već ono, ljudi, znaš, ono, iz raznih svetova, iz raznih branši, svi zna, i zato što imaš nevjerovatno dobru energiju. Nešto, to je meni najbitnija stvar. Ja kada vidim osobu, ja osetim energiju. I odmah kroz tu energiju osetim da li mi neko prije ili ne mogu, znaš, ali ja to pokažem odmah. Da. Znaš, ja ne mogu razumeš te negativce, te ono, energetske vampire. Da. Ne mogu da ih podnesem, ali ti si uvek si bila, još potom što je taj svet, ono, taj... Za mene taj amaterizam, izvinio, ja sve kažem javno, oni su napravili od toga neku sektu gde su stvarno, razumeš, neke podeli, jao, ako si s njima, jao, nisi s njima, ne možeš njima, znaš, svako je zauzeo neku stranu, svako zauzeo nešto, razumeš, da, znaš, Sala je uvijek bila, ono, super, uvijek se lijepo javila, uvijek je bila nasmejana, nikad nije bila suzdržana. Ja znam tačno kad naletim na nekog iz nekog kluba, kad mi se javi, osjetim da li mi se javi iskreno, ili mi se javi, ono, znaš, ono, ali vidim da ima, naš određen stav, mišljenje koje neko drugi namet, da, što bi se rekao narodski. Ali Saška je uvijek bila svoja i zato sam te uvijek baš cenio i poštovao. Da, hvala, pa trudim se da trudim se da se ne bavim tuđim poslovima. Ako neko ima neki međusobni konflikt ili nešto, ja sam dobra s jednom ili drugom osobom, šta me to zanima? Apsolutno, da. Ja se bitno kakva je osoba prema tebi. Da. Kakav je neko prema meni i kako meni prije njegove energije, tako se vodim svime u životu i sa prijateljima i sa gde god da se pojavim uvek tako. Ako mi neko ne prija, sklonim se pre nego da nešto sa to hejtujem ili baca neku lošu energiju. Trudim se da ljudi uvek osjećaju prijatno da, oko mene i to je to. Bravo. Eto, Miša je rekao kako je Saška, a kako si ti van ringa? Pa... Šta bi ljudi za tebe rekli, evo ovako? Ne, ovo ću te i za nju sad da kažem, ako se ne rekao i za Sašu. Ajde! Da. Pa najbolje, ja znam ajde. Njoj ono što znam kroz sport, a kroz sport sam upoznao i nju kakva je. I uvek mi bilo fascinantno. Ona meni bila fascinantna, jer ono prvo, kad sam video iz kog sveta je došao, ono ples, doktorirala ono, engleskog književnost, da, doktor nauka, bla, bla, bla. Onda vidim jednu u boksu i ono kao, okej. Ne, prvo sam vidio tvoje neke snimke, ne znam ko mi je pokazao, da snimke sa Tajlanda mi je neko pokazao, davno mi je poslao tvoje snimke. Tvoj meč jedan. Je, pa taj jedan jedini meč. Ne, i neko mi je pokazao i kaže, vidi ovo, devojka ima čudovište u sebi. Ali i tu je onda prestalo to. I onda ne znam gde smo prvi put smo došli u kontakt. Došla sam ja kod tebe na jedan seminar pre mnogo na godina. Na seminar, no i Nathan Horvath je bio. Jeste, ja sam trenirala kod Srđana Bugaršića u 011. u Beogradu i došla sam tada sa drugaricom iz tog kluba. Ona je se takmičila i kao, ajde, sa mnom bit će dobar seminar, da mi praviš društvo, ne idem samo. U ruku, okej, šta god, ajmo. I bilo nam je fenomenalno. Baš je bio onako pravi međunarodni seminar. Da. Da, i onda si krenuo da radiš te profi meč, i onda kad sam vidio onaj tvoj izlaz na ring za prvu evropsku titulu, gde si džuskala, Dorin, gde ono si pokazala da si diva stvarno, znači da nisi samo neki borac koji je došao, neko koji je ograničen, je došao samo tu da se bijem i ovo, ono, već imaš taj neki level više, znači imaš to u sebi, onda sam ti napisao, rekao imaš novog fana. Jeste, sećam se. Danas sam bizar rekao, danas imaš novog fana, respekt. Znaš kako, meni su, nažalost, dosta bliskih ljudi preminuli negde u poslednjih 7-8 godina. I to čoveka promeni, znaš. Shvatiš koliko je život kratak i to, mislim, sve nas promeni. Normalno, i ja zbog toga se radujem svakom meču i svakom danu, znaš, i rešena sam da uživam u svakom iskustvu, makar ono bilo i ružno ili lepo.
ti možda nećeš doživjeti sutrašnji dan. Znaš, pogotovo, ne znam, ne daj Bože, stvarno teške su teme, neću mnogo da se zadržavam na tome. Kod mladih ljudi, recimo, kancer napreduje strašno brzo od trenutka kad se dijagnostikuje do poslednjeg trenutka života, nekad prođe mjesec dana i to je to. I šta bi ti uradio sada, mislim ne ti, nego osoba, da sazna da ima još mjesec dana života? Šta ćeš raditi? Uživaćeš u svakom danu. A što ja to ne mogu i ovako da uradim? I da ne znam, znači da imam mjesec dana života, ja mogu isto tako danas da uživam u svakom iskustvu. I to je nešto što sam čula da se recimo u Americi taj pojam zove the gift of death, poklon smrti. Znači poklon je nama živima jer nas upozorava na to da razmislimo kako vodimo svoj život i kako proživljavamo svaku situaciju. Isto tako i to kad bilo šta loše da mi se dogodi u životu, uvek razmišljam šta mi je to dobro donelo, čemu me je to naučilo. Ja eto kad sam izlazila baš na taj ring da se vratim na tu temu, ja uopšte nisam planirala da plešem, nego mene je ta pesma pogodila u tom trenutku i ja pogledam cijelo, ono, puna publika ovako, znači sve karte su bile prodate, ono, Poljaci, ludi navijači sa bubnjevima, oni, nema veze što ja boksujem protiv njihove domaće takmičarke, oni su stvarno ljubitelji borilačkih sportova, oni navijaju i za mene i za nju jednako na tom prvom meču, na drugom nije bilo tako, ali dobro. I ja kad sam vidjela, mene ponela ta atmosfera i rekao, ja sam ovdje došla da se zabavim. Ovo je moje već. Bravo. Ima, ona kaže, živi svaki dan kao da ti je posljednji, jednom nećeš pogrešiti, ali jednom ćeš biti u pravu. To je vjerojatno ta tvoja parola. Ali fascinantno kako je ona, pogledaj, ona je elegantna, prelepa, a u ringu ja sam je gledala na zver, oni groša aprka, direkt, ne znam te nazive se, ona razbija tamo. Sve si pogodila. Imam teoriju. Ne, ona se kao pravi, ko ne znam, kako u šatak. Bravo. A ti si mi sada malo pregovorila o kilaži, o skidanju te kilaže. Kako si se borila sa tim? Kako izgledao taj proces? Kako si uopšte došla do te kilaže? Jel pa ne znam, samo srednja tako? Škola, aha. Da, ja sam bila ono, izlazili smo, cugali smo, samo izlaženje, samo klopice, vamo tamo, škola, bežanje škole, znači katastrofa. Baš sam, bila sam vam problematičnija, da kažem, u osnovnoj i srednjoj, baš sam jutro s majkom o tome pričala. I onda samo eto, u jednom momentu se desilo kao ajde da krenem, brat je već trenirao kod Pagonisa. I brat je već trenirao tamo i ja rekao ajde da krenem, malo više sam teretanu. Smorilo me, rekao ajde kickbox, tu se našla jer sam već bila problematičnija u srednjoj. Tako da me taj pravac me dobro, dobro usmerio. I eto onda kad sam ono, prvi meč kad sam tu izašla, to mi je bilo baš onako vetar u leđa. Ali bilo mi je teško da skinem pa tih posljednjih možda kao 5-10 kila. Ovo prvo je brzo krenulo, tih prvih 20-30 kila. To mi je onako laganica i onda posle je krenula ta borba i onda što više sam trenirala, nabijala mišić, to mi je bilo teže da skinem na 70. I onda sam se, prestanem na primjer pre 3-4 mjeseca pre takmičenja, krenem da skidam kila, imam tipa samo 10 kila da skinem. I skinem brzo ja tih 5, 6, 7 kila, one zadnje 3 kile, znači nema šanse na 70 da poginem. Znači 3 mjeseca keto ishrana, ne jedem slatkiše, pijem samo vodu, limunadu, ne pijem, znači užas. I onda jedva skinem na 70 i onda se za 5 dana ugojem na 80. Kako se završi? Ako smijem da se ubacim, kako se sad hraniš? Znam da si promenila drastično program ishrane. Da, ne jedem meso. Kad sam prestala da jedem meso, moj organizam se promenio skroz. Tačno sam znala. Znači, to je bilo pre 6 godina. Kad skočila to? Pre 6 godina. I sad je lakše sad održavaš ti lažu. Ja se sad ne gojim, bukvalno. Znači, ne gojim se. Meni je jutarnji kortizol, dok sam jela meso, bio 650. A ti ne možeš bez mesa, ali da? Ti si meso. Ja sam pokušao. Ja sam sve dijete pokušao. Sve. Znači, kako su veganska dijeta izašla, ja sam 6 mjeseci bio vegan. Vegetarijanac sam bio 6 mjeseci, sam bio vegetarijanac, da testiram, onaj raw food, to mi je bilo najteže. Ne može. Raw food, to ti samo ti jedeš te neke šetkovi, jedeš hranu do 40 stepeni obrađivanu, misliš što je prirodno. Ne, vidi, ja prvih mjesec dana ti kao čišćenje, samo piješ te šekove. Ja sam samo prdeo, srao. I to nisam mogu da živim sa sobom snage. To znači ne varite ja sam telo, tad bio u ozbiljnoj formi, tad sam još takmičio. Ja dok sam tome bio, ja odim, ja ne mogu 3 runde na džaku da izdržim. Znači, snage bez.
kako pojedem ja jedan biftek, vidi, prođem kroz džak. Da. Vidi, htio sam za to jednu stvar koju si mene učio, koju se stalno držim. Znaš, Lucijan Karbina bio je ovdje na semi, on je meni kao drugi čale, drugi trener. I s njim sam ja dosta pričao o toj nekoj filozofiji, on je meni on svoj držao neke logike. I kada sam ga pitao šta bi ja trebao da jedem, kao šta bi borac trebao da jede. On mi je rekao samo testiraj svoje gorivo. Šta ti odgovara, na čemu se najbolje osjećaš, na čemu najbolje funkcionišeš, najviše energije imaš, to je tvoje gorivo, to je tvoja hrana. Da. Znači, nemoj da gledaš, nemoj da meriš, da vagaš, da ovo, da ono, to su gluposti. Ok, kad skidaš kile, kad regulišeš, naravno da. Treba se baviti tome, ali dok trenera si u tom procesu, jedi šta ti prija. I ja se toga držim. Da. Ne, ali kažem, nisam mogao sebi nikad da dozvolim da kritikujem neku ishranu ili neki pravac dok ne probam. Da. Ja sam takav sa svim u životu. Znači, ja svaku tehniku koju naučim na svakom seminaru, ja prvo moram sam, jer ja treniram svaki dan i ja sam uvek sam aktivan. Ja to moram da isprobam na sparingu, ja to moram da isprobam mamu, da bi ja mogao sutra sebi da dozvolim da ja tu tehniku učim. Jer ono što ja učim, to je ono što ja znam da prolazi 100%. I to vidiš na mojim borcima, oni su specifični, imaju određeni stil i ti znaš tačno šta rade, kad rade. Mi imamo ono par nekih tehnika koje prolazi, koje kombinujemo s ovim i to je to. A tako i sa hranom. Tako da to što ti si izbacila meso, ti očigledno je na tebi da ti imaš energiji da guraš to pun gas. Da, sad to je tvoj gori. Pa ili Đoković izbacio. A ranije izbacio. Sigurno ne bi mogla taj nokaut da napraviš kad si bila na mesu i ostalo. Ili Đoković izbacio. Mogla bi, ne, ja sam bila uvek, kako? Izvini, a završi. Da, Đoković je heavy, da, ono, veganstvo. Ja jedem ribu, jedem sir i to. Ne jedem samo meso, jedem jaja i to sve. Ali jednostavno, ja neću, nikad nisam volila sad nekog da sektašim, da ne jede meso ili nešto, tako da isto sam i u svim stvarima, nek se nek jede ko šta hoće. Ja sam na sebi probala, tako mi odgovara, malo je možda meni to i mentalno uticalo, imala sam i nokauta dok sam jela meso. Ovo je bilo samo u vezi kilaže, mi je samo telo, malo mi se promenio oblik tela kad sam prestala da jedem meso. U kom smislu, kako? U smislu da više mi se ne skuplja onako u guzici, ovdje onako. Pa to onda hormonski, drugačije ti hormonski balans bio. To bilo loše i verovatno i nekvalitetno to meso koje je sada pumpano svimi sada. Ne, to je sa puno antibiotika i steroida. Da, i mislim da mi to nije prijalo i kad sam ga izbacila, ja se više nisam ni gojila preko 75, a evo zadnjih jedno godinu dana se ne gojim uopšte preko 70 i zato ću i da probam profi da radim 65. Više, da mi se malo telo promeni, tako da to je to. Prestala sam da ga jedem zbog životinja, sam jako veliki ljubitelj životinja, počeo me da mi stvara neku težinu, to što ih gledam u oči i onda odem kući, pojedem meso i krenulo da mi se povraća, znači pojedem meso i bukvalno sam upoznala, ja ću sad ovo da ispovraća, ne mogu. I onda sam malo nekad jedem ribu, nekad malo ne jedem, nekad mi se desi da ne jedem 10 dana ništa meso, nekad jedem samo 10 dana ribu, znači bukvalno kako mi se, i počeo sam da jedem, na primjer, jedem pizza mi ono omiljeno jelo, da. I njemu. I pre sam pojedem pizzu, 3 kila odmah, ne mogu da skinem gotovo. Sada jedem bukvalno šta god mi padne na pamet, jedino slatko ne jedem. Bravo. Sve drugo što jedem, ništa mi se ono, da kažem, ne lepi. Imam ja uvek malo viška i to sve, mora ozbiljnije da se ta ishrana sredi, ali ne gojim se više tako 10 kila za 3 dana. Vrati sad ono Kinder jaje što si dobila više, kad ne jedeš slatko. Kinder jaje može da pojedem. Čula sam isto od ovog gospodina kojeg sam malo pre spomenula, koji je profesionalni sportista i on je izbacio meso i kaže da mu je mnogo bolje. A šta ti hraniš? Mi da zavisi od osoba. Čime se ti hraniš? Znaš šta, ja sam probala i onaj fasting 16-4 sata. Dobro, 150 sati ja. E, bravo, bravo. Probala sam to jedno 4,5 nedelje i pred ovaj poslednji profi meč u boksu sam postila 6 nedelja, ceo ovaj božićni post. Aha, bravo. Meni recimo to ne funkcioniše. Jel? Da, i baš je zanimljivo, ja sam A krvna grupa. Mi bismo trebali da smo klasični biljojedi. Ja nuta, mi bi trebali da smo meso. Tako, i to nema veze. Ma kako tu? Ja najbolje funkcionišem na mesu i to na crvenom mesu. Ja sam 6 nedelja, znači, postila, jela sam ribu i biljne proteine, znači grašak, boraniju, sočivo, što više sam mogla, to biljne proteine moraš jesti u mnogo većim količinama da bi postigao istu koncentraciju.
meni se povećao procenat masti u telu, ukupna kilaža mi je pala, mišićna masa mi je pala, masnoće su se povećale. Da. Prvi put u životu sam dobila, mislim, holesterol bio je u granicama normale, pošto je inače ispod granica normale. I tako da to što ljudi pričaju, meni je bilo sve potpuno suprotno. Ja sam isti efekat imao. Da. A isto sam makarna grupa, a pozitiv. Eto. Isti efekat sam imao. Tako da, znači, nikad nisam bio glinđaviji, mekši, trenirao sam sve isto. Mm. Znači, ono, jeo sam, baš se trudio da jedem velike količine. Da. Upravo ti biljni proteina, ali to valjda treba par godina da se, mislim, da organizam nauči da izlači protein iz biljka. Potom kad navikneš da ga izlačiš iz mesa. Znaš, ali ja sam 6 mjeseci jedva izašao. Ja sam se odmah osjećala bolje. Mislim da više to ima smisla. Ja kad sam prešla na proteinsku ishranu, odmah sam se osjećala bolje. Ja da se par godina navikavam i posle 3 godine da vidim, znaš što, ovo ipak ne radi. Mogla sam to vidjeti i posle 3 nedelje. Dala sam sebi kao, 4 do 6 nedelja tog perioda privikavanja. Ja ne da se nisam privikla, nego sam bila slabija, bukvalno iz nedelje u nedelju. Isto. A verovanja sam da je sve individualno. Sam pojao steak, samo sam mi se oči zacakala, kao u filmovima, znaš, onako. Ja sam verovanja da je sve individualno i da prosto moraš da slušaš svoje telo. Ja sam 150 sati gladovala. Oni su se koliko čudili. Koliko to dana ukupno? Pa koliko ispane? 6,5, 7, tako. Nisi jela ništa, samo ništa, voda. Ništa, voda, kafa, čajevi, da, limonade. 6 dana. I 150 sati i super mi je s njima, stalno idem po nekim restoranima i to mi je bio jako dobar test. Oni jedu nenormalno, pogotovo i kad krene da jede ludi. Kad si prestala da osjećaš glad u tih 6 dana? Ja sam sebe izazvala na 72 sata. Mm-hmm. Međutim, kad sam ja prešla tih 72, ja sad ne znam kuću šta ću. Nisam gladna i ja vidim da mogu. Rekao, ajde da idem, znaš, da vidim dokle mogu. I sad ja vidim da to meni dobro ide. Skupi se želuda, si zaboravila. Obnovile se matične ćelije, ja se prolepšala. Veruj mi da sam se prolepšala. Obnovile se ćelije. Ja energije koliko hoćeš, mogu da idem peške do Beograda i nazad. Koliko hoćeš, ništa mi nije problem. Razborito govorim, sve normalno, nisam gladna, nemam napade, panike, kuno, kad ne stigne hrana u restoranu, ono, prebije ceo restoran, bog. Ništa. Znači, tako jedno smirenje, i smirenije sam i pričala, i nemam ove poteze nekontrolisane. Ja vama ne mogu pisati smirenost, baš kao neki duhovni vođa. Bilo što me gledam. Izbilje tako bilo. Ja sam bio nervozan zbog nje. I oni krenu svi da mi unose da mi kažu. Ne, ona mi kaže, nisam jela 60 sati, joj ni džonu. I oni meni, da, i oni počnu da mi unose nervozu. Ti moraš da jedeš, ti ćeš pasti u nesvest, ti ćeš poremetiti hormone, ti imaš godine, ti ćeš poremetiti menstrualni ciklus, ti moraš da jedeš. Jedini problem je bio što idem 3 puta nedeljno na treninge. Lagani su to treninzi, mislim, za vas su to lagani. Zada mi trener neke stanice, pa ja idem po stanica. I ne mogu da uradim više od 4 stanice. Ne imam snage da izvuču. Po 5-6 vežbi, ne mogu. I onda, kao, on mi viče, moraš da telu daš gorivo, moraš da jedeš i ja počnem da jedem posle 150 sata, a dobro sam se osjećala. Ja vam ma vidi, taj fasting je dobro, a ti ne možeš da jedeš dok ne umreš. Ja vam dobro se osjećam. Ali meni se lice je. Isključila se samo kao, znaš, moraš malo, ne možeš biti ekstremno. Lice mi se iščistilo, nemam podočnjake. Ja verujem da je to možda jednom godišnje dobro za zdravlje. E, upravo, molim te objasnio, jednom godišnje okej, a ona sad doće stalno, razumiješ jednom pastiju. I krenem ja sad, sad se ja da ložila, znaš, i rekao sad neću nikom da kažem i krenem ja sad. Rekao, aj kad sam ovih 150 sati, sad sam ja prešla igricu, znaš, jer sam ja krenula kao na 72 da ja odradim mentalni detoks. Rekao, sad ću ja 199 sati. No, znam što mi je to tako došlo. I krenem ja, međutim ne vredi, jer sam ja krenula posle par dana. Debil, i meni blesalo. Samanta. Da. I ja sedim s njima i kažem, rekao, ljudi, meni Samanta i Niđa. Idemo da jedemo, moramo da jedemo. I da. Na 96. satu sam kljoknula. A krenula na 199 sati. Pa to je ono i uvek bilo koji napor da imaš, imaš prvu granicu i drugu granicu. Kad dođeš do druge granice, uglavnom je pametno odustati. Pa eto, na 96. satu sam odustala. Da. Baš mi krivo. Ne, nemoj da ti je krivo, mislim da je to pametno ipak. A znaš šta možeš još da probaš? Šta sam ja počela pre možda jedno pola godine? Čini mi se jako dobra praksa. Ona hidrokolon terapija. Ja ne znam šta je to. Čišćenje creva sa crevom. Ja, da mi guraju crevo negde. Znači, klistiranje. Da, klistiranje, da. A klistiranje, to kove trudnice, ja. Da, da, meni je to, stisla, znači... Stisla sam dupe. Ja sam, da, znači, već
već vidim situaciju u podcastu kako gomila ljudi piše dole komentare. Ma šta vas briga, ajde kaže šta treba da radi. Gledaj naš podcast i piši. Veći dupe biti stisnu do kraja podcasta. Kurem ti se. Ne, videla sam jedna moja drugarica koja je imala problem strašno sa lenjim crevima i sa zatvorom je otišla jer je njoj lekar rekao da će bukvalno... Ja nemam taj problem. Ne, ali slušaj, ovo je ekstremno. Ja naučiš na ekstremnom, ali možeš i ti koji nemaš problem da, da to radiš. Znači, rekao je doktor, bukvalno bi dobila rak creva da nije otišla na čišćenje koliko tu ima slojeva suvih po zidovima koji neće izaći sami nikad. Da, to je zdravo ponekad da se uradi ona je, se među ona je, onim resitama. Ona je smršala jedno 7-8 kila, bila je malo onako zaokružena. Ovaj, 7-8 kila je smršala bez nekog naročitog režima ishrane, samo što uradila to čišćenje. Ja rekao, ja ovo moram da probam. Ono će nestaći. Onako, smršuješ malo nestaće. Ja, izabanderit ćemo će se sami. Ja sam razmišljala u jednom momentu kad se skidala kile, više nisam mogla, bila sam poznala da neće to odmah da ti funkcioniše. Ja sam otišla odmah, nemaš nikakav efekat, da. Ali u naredna 2-3 mjeseca imaš efekat, redovna stolica, svaki dan, u isti sat, isti minut. Kako da ti kažem, ono, vidiš, nisi naduven, nemaš gasove, ono, iščistio si te stare toksine iz tela i tebi se prosto jede sad zdrava hrana. Čekaj, kako izgleda ta procedura, ali bolno? Ne, mnogo je jednostavno, prejednostavno. Ja to radim kod moje doktorke Tamare, koja mi je drugarica u Beogradu. I ovaj, ona mi... Da izađi iz postolije. Zato sam se... I kažem, mnogi muškarci dolaze mnogi muškarci koji imaju problem sa onim stomacima 9. mjesec, znaš. Ja volim te stomac. E pa nema, doktorka Tamara uništava te stomace. Dobro. Tako da ja toplo preporučujem svakome i baš sam imala taj efekat da mi je koža bila čistija, kosa sjajnija, nokti bolji. A koliko često to? I zašto? Zato što mi se suplementacija bolje apsorbovala. Aha. Nemojte nije da ga zvuči raditi svaki dan. Neće, koliko često primenjuje. Zavisi koliko, ako nemaš nikakav problem, jednom godišnje. Ali ja zbilja nemam. Pa ideš jednom godišnje, probaj, znaš. Da, ali da. Efekat se vidi posle mjesec dana najbolji. A ti nisi to radila? Nisam to radila, ali otkud da jedem meso, meni je to sve baš onako... Milina. Da. Ja jedem sve, pa meni je meni baš milina i bez tog. Ja i ovako idem na te putovice, tako da... Pa ne, vidi, to možda nije baš sjajna tema za razgovor, ali to je tema koja je uključena u zdravlje, mislim. Da, jeste. Ja ne mogu ovdje vidjeti kako sam došla obučena kao kalurđerica, ja ovdje nisam atraktivna za podcast, moram da pričam o nečemu što je atraktivno. Absolutno, zašto ste me zvali? ne, odlično je tema. To je možda kod žena atraktivno, kod nas nije. Kako god koga. Kako vas je naučio ovaj sport? Koje ste lekcije važne savladale? Što volim ovaj tajac? Ajde, sad ti to. Pa to je malo previše uopšteno pitanje, znaš. Da, puno, baš stvarno puno. Dovoljno, najvažnije, šta bi ti prenela, ono kao, evo, naučio sam ovo, ovo hoću da prenesem vam. Ovo ću da... Ili da pozoveš klince da treniraju iz tog i tog. Samokontrola. Eto. Uh-huh. Samopouzdanje, samokontrola, ne, možda najviše. Da. Uh-huh. Ne biješ ljude po ulici više. Ne biješ više ljude po ulici i skontraš da bi sad, da kad bi mu sad ustala. Ali neću. Brzo što ću da se suzdržim. Dobro, shvatili smo. Bolji čovjek, šalim se. Ali dosta onako smirenije nekako reaguješ na te neke stvari. Prije sam u saobraćaju koliko se ja nerviram kad vozim. Znači, to je strašno koliko se ja nerviram. I onda nekako naučiš taj zen. Samo da. A kaže da se karakter najbolje vidi u saobraćaju. Čovjek. Onda da. Najgora. Ali dosta se ti tu ispucaš, dosta stvari nauči, dosta se ispucaš na džaku da bi se bavio posle nekim drugim stvarima. Ne znam ti kako kad praviš pauzu, ja kad pravim pauzu, kao ne idem na kickboks, ja sam onako nervoznije. Jest. Bude malo promjena temperamentna i ličnosti. Da, nervozna, netrpeljiva, onako odgovaram žustro kad sam nervozna. I to ovdje se toliko sa ono, prvo što se ujutru izmaltretiram, kod jednog trenera, pa onda odem uveče kod drugog trenera, pa još ako i batina dobije malo na sparingu ili još i prebijem nekog. I onda si lagan si preko Dobro. Dana. Djeca. A tebe? Znaš kako, sad baš slušam Sašku i podsjetila me na njen koncept balansa i smirenja me podsjetio na moj koncept slobode, koji je recimo meni mnogo bitan, a u vezi je sa balansom. Mm-hmm.
u današnje vreme kad je čovek bukvalno slobodan da radi sve šta hoće i to je jedan užasan teret slobode. Da teret slobode je toliko veliki da ako ne možeš da ga nosiš, on ti slomi kičmu i vrat. Mm-hmm. U ringu i u klubu ti naučiš mnogo stvari koje ti možeš da upotrebiš i na dobar i na loš način. Tvoja sloboda. Mm-hmm. I ti postaješ svestan moći koje, i snage koje rastu u tebi i moraš, ne moraš, ali dobro je za tebe kao osobu da naučiš da se kontrolišeš i mentalno i emotivno i fizički naučiš taj koncept discipline i ta sloboda. Recimo, ja se osjećam kao najslobodnija osoba kada sam u ringu, kada se zatvori taj magični krug i niko mi ne može ništa i ja nikome van tog ringa ne mogu ništa. Sad to malo zvuči previše apstraktno, ko nije doživeo teško će razumeti. U ta tri puta po tri minuta nestaju sve spoljašnje okolnosti koje život čine nepravednim. Nema političkih faktora, nema, ne znam, moje socijalne situacije, verske, predrasuda, ovoga, onoga. Znači, postojimo samo ja i protivnica i borba naših duhova i naših umova i to je neka apsolutna sloboda gde situacija zavisi samo od mene. Od tebe, da, da, da. Bravo. Znaš, tako da i taj neverovatan osjećaj slobode koju sam ja osetila u ringu i koju sam prenela i van ringa i u vezi sa tim disciplina i balans koji su onako jedan kao trougao stabilni, kao jedan tronožac koji čovjeku postavljaju neki princip za sve ostale sfere života. Mm-hmm. Apropo discipline, ja kažem, malo pre možete da ustanete kad god hoćete u podcastu da idete u WC, kaže Jelena, nema ustajanja, ne se piški šta god, nema, trener sedimo dok trener ne kaže. Ja sam znamo te da kažem, mogu ja da odem do WC? Možeš, gde god želiš, možeš. Svako završamo za par minuta, tako da... Tako da, pusti ženu u WC treneru. Ne, završamo za par minuta i možda se strpi još malo. Hoću za kraj da vas pitam, koji su dalje, ajde, sem ovog u kraku, da li imaš neke planove na profesionalnom nivou? Pa imam, da, dobila sam neke ponude, još uvek nije ništa sigurno, tako da ne bih baš da pričam o njima, dok ne budu bili sigurni. Veće organizacije neke. Pa ja se nadam da će sljedeće godine biti, vidjet ćemo i za ovo, još uvek tu nije ništa konkretno, ali vidjet ćemo. Ajde, jako se radujem. A ja ću probati da napravim još par jedan event ove godine i da napravimo nešto malo ozbiljnije i financijski ovako, samo da dobijem podršku. A molim te, neki drugi sport da mogu sad opet da se adaptiram, na primjer neki oktogon nešto. Jiu-jitsu da. Ja sam to što sam, ja volim ove izdanačine. Ono grljanje, maženje, to volim sa ženom da radim. Ali ovako u ringu baš ne pocenjujem nikog. Ali jednostavno nije moj fah. Oni se šale na naš račun, pa eto šta. Nije moj fah. A što završavamo? Pošto ovo potka žene su zakon, uloga žena u sportu. Ja ne pravim tu razliku žena i muškarac u sportu. Meni je to isto. Ja ne vidim, nisam nigde bila diskriminisana ni u jednom borilačkom klubu. Ljudi mnogo o tome pričali, ja to nisam videla, ja ne znam kako to izgleda. Saška trči u WC, ne možemo da završimo, nisam pitala za ljubav, ništa. Hitno, ja ne znam koliko sati nisam se zapričali. Ajde, izađi. Ja znam da svi nešto žurili da krenu, da završimo do dva. Da, jer imamo? Imamo još vremena, nešto desetak minuta. Strava, pa nisam vas pitala za najvažnije. Ljubav je najmoćnija sila. Nemoj ni da pitaš. Do WC-a u redu, možeš slobodno, ali će te pitanje sačekati kad se vratiš, devojčice. Ti si sad spomenula da imaš dečka Pavla. Koji je bio u uglu sa mnom, sa strane. Niša kaže da je vredan tebe, Pavle, da je dostojan. Ja sam ga sad upoznao. Jeste dugo zajedno? Put. Pa je malo više od godinu dana. A pa fino. Onako, nije ni puno, ni malo. Kako on podnosi sve tvoje borbe? Pa ne znam, nisam ga nikad pitala. Vidiš, mogla bih, nije ti loša ta ideja. Pa vidi, čim je tu, i moj utisak nekih, kako sam ga posmatrao, je bio pored mene totalno cool. Vidim da je onako, da je u hajpu. Jest. Skroz cool. Kad mi se Zoran borio, kad sam Zoranu bio uglu, meni su gaće bile mokre stalno. Ja sam bio mokar ceo. Znači, to je meni bio toki stres i šok, da ja tebi ne mogu da opišem. Čerka kad mi se borila, ja ne mogu da mogu, ja bi umro. Jeste, zato ja nisam htjela da mi on sedi u uglu sada, inače je potpuno mogao, on ima sve sposobnosti sekundanta u uglu, sve je naučio.
potpunosti me podržava i on je hteo da pomogne, ali ja nisam htela jer je to prosto surovo prema osobi s kojim si emotivno vezi. Jer ta pozicija trenera u uglu je jako teška. Ti misliš kao da možeš nešto da pomogneš, ali u stvari ne možeš. Ne možeš ti da uskočiš da se boriš umjesto te osobe. Znaš, i sad ja uglavnom sam samo uverena da ću pobediti u svakom meču, ali ne znaš, možda nećeš, možda ćeš doživjeti nokaut, možda ćeš završiti u bolnici i zamisliti da osoba koja je emotivno vezana za tebe to gleda iz ugla i da ono po pravilima sporta mora da sedi sa spuštenim rukama i nogama. Izvini, ja sam emotivno vezan za sve moje borce. Da, jeste. Ozbiljno ti kažem, ja sam šok svaki put ti si imao, ono, podukad ih od malena dovedeš, znači izgradiš i dođeš do nekog meča, ono, sećam se ovaj Cimeš, Adamović, ovih, razumeš, klinaca što su ono mene odrasli, pa kad sam, ono, odem u Kinu, Kunlun i ono, gledaš u top 8 najbolji borci na planeti, oni klinci, i znam da svako od njih može teško da ih nakutira, da ih završi bolnici, i ono, oni cool pred meča, ono, rastavim, a ne sam ništa pokažem, znaš, ko idemo se, super, strava, boostujem ih, ono, u sebi samo da krene. Ali Pavlu smeta tvoja dominacija, ne? Pa ja ne vidim ja da sam ja dominantna u našoj vezi, on je potpuno dominantan, on je taj koji je sa obe noge na zemlji, donosi racionalne odluke i... kako da kažem, koliko god je situacija teška, on se nikad ne gubi, uvek je onako hladne glave. Dok ja ono imam oscilacije, ovaj, plačem i smejem se i tako gore dole. I on isto trenira svaki dan u teretani, tako da ne vidim ja da sam ja tu dominantna u vezi. E, ovo je komentar od žene koja je zakon. Ja? Jest. Ja. Ovo je komentar od žene koja je zakon. Obe su zakon. Molim. A ti si pobogala sa časa, ti ljubav. Ništa, ja sam cigla. Pa dobro. Mislim, veruješ u ljubav. Da, da, sve to. Super, verujem, da, ali eto, sad jednostavno, trenutno je takva situacija. Pa, nema. Dobro, se nema. Misliš kad bi se zaljubila da bi imala tu neku distrakciju? Misliš da bi te to metalo? Pa sigurno, da. Pa dobro, ali bila si, iako ga sećam, bila si ti u vezi ovaj, kad si u ono određenim nekim periodima dok se borila, koliko ti je bilo teže, lakše? Teško je, ovako, nekako je lakše kada si single, da se više na sebe fokusiraš, nemaš nikakve ni prema kome neke, da kažem, obaveze, to je sad možda loše zvuči. Druga osoba se žrtvuje zbog tebe. Da. I glupo ti je da ti znaš, ne tražiš ti to te osobe, ona sama hoće, ali tebi opet glupo. A jasne su, jasan je dan kad se ti pripremaš, ustaneš ujutru, ide doručak, ide u mom slučaju kafica, ideš na trening, zna se kad jedeš, zna se šta jedeš, zna se kad piješ suplementaciju, kad spavaš, kad odmaraš, kad popodnevna dremkica, koliko ti treba, sad ne znam kakav ti radiš, ja ne radim ništa. Da, ali mislim, to je ta rutina, ali to je ta rutina spavanja, toliko ustaješ ujutro, opet isto, bla, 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 ne možeš u izlazak, ne možeš na putovanje, ne možeš na ovo, tako da... Imam ovako je bratanac, je, mislim, on je mlad, on ima 16 godina, ali želi da postane uspešan košarkaš i trenira po 6 sati na dan i odličan je u sportskoj gimnaziji. On kaže, ne mogu tetka da se zaljubim, kaže, to bi mi sve bile neka ometanja i samo hoću se fokusiram na sport. Ne znam zašto misli, znaš, da će ljubav da ga ometa, ljubav meni da nije, treba ja sam da rasteš. Ja sam uvijek bio u vezi, ja sam uvijek morao, to je moje neki onako, uvijek sam morao da imam, uvijek sam ja morao da imam neku konstrukciju da mi nešto drugo ne odvraće pažnju, znači on imao sam devojku, ok, sad ne moram više da brinem za žene, imam kompletnu svoju konstrukciju i ja onda mogu se posvetim sebi, mogu se posvetim ovom putu. To je uvijek bilo nešto, neki moj. Da. Moj fazon, ali svako drugačije, da, svako drugačije reaguje. Nekom smeta. Ja imam dosta drugara kome je teret, razumeš, kad mu devojka ide na meč, kad je tu, kad se sprema, kad skida kile, ne može da podnese nikoga. Znaš, no, to je sve individualno. A šta vam prolazi kroz glavu u tokom meča? I pre meča, i tokom meča, i posle meča. Šta se dešava u glavi? Ringi špila. Rolio se. Tako sam i mislila. O, daj, okreni. Ludilo. Češ ti prva. E, pa znaš kako, ja imam tu neku taktiku kako da kontrolišem i tremu pred ulazak u meč i svaki onako minut meča. Pokušavam uvek da bude maksimalno prisutna samo u sadašnjem trenutku i razmišljam samo šta mi je po protokolu zadatak
od sada pa za naredna 2 minuta. Najviše 2 minuta, ne idem nikad više od 2 minuta. Da, i onda što god uspeš više da istreniraš sebe, da si istrajan i stabilan u toj prisutnosti u svakom minutu, to ti je bolji i performans i trema je manja i znaš šta radiš i bolje ti je samopouzdanje i protivnik to oseti. Znaš, i onda zavisi od strategije. Ja tačno znam, uvek pripremimo 2-3 strategije za meč i onda znam šta se radi u prvoj rundi, to je naravno neko ispipavanje, traženje distance, traženje tajminga, gledam kako protivnica reaguje na moje finte, znači onako kao ako imaš onaj laserski nišan i onako uzimaš ovaj meru, uzimaš koordinate i kad si na nišani u drugoj, trećoj rundi ono našo si nišan i pucaš. Aha. Tako da tačno ima po protokolu šta se radi u svakom minutu meča. Ja se uvek trudim da se fokusiram upravo na taj minut koji se sada događa. A posle? Sad zavisi da li sam izgubila ili sam pobedila, jel? Da, posle to je isto zanimljivo. Ljudi misle da je to ono otvaranje šampanjca, slavlje i ostalo. Euforija. Da, nije. Nije. Idealno bi bilo da imam malo prostora i vremena da uradim cool down, da se istegnem, da obučem neki duks, da se ne prehladim. To je najveća opasnost posle meča. Ljudi uzmu i slikaju se po pola sata. Ja sam napravila jednom tu grešku i razbolela sam se sledeći dan. Znači, kad siđeš sa ringa, odmah navlačiš neki duks ili šta god. Ali nema to ne bade mantile. Nemam to kad budem zaradila prvi milion. To je 80-ih otišlo. Ma ja sam ta generacija. Ti se od 80-ih ne koristi. Da, mada ja imam za profi mečeve, imam taj kostimčić lep, ali on je više za publiku, ali nije, treba mi dukse za... Dobro, ali to nije badaman koji ona misli. Ona misli, oni stari, Rocky, old school. Znaš, sa nalepnicom mesare na leđima. Da, ja kao Rocky. To nemam, ali to ima svoju funkciju, nije to bez veze. Mene svi pitaju, hoćeš imati onaj mantilka vidiš? Pa da, zato što se ostali u Rockyu, znaš, Rocky, ono posljednja asocijacija. Gledali smo filmove. A ti prije, posle, tokom? Ja sam. Pa zadnje vreme se trudim da budem onako mirnija i to da neku meditaciju, nešto dok sam kući, odradim ono, ima neku meditaciju za ovaj, za zagrevanje pluća, disanje neko i to. Na dan meča, ali mene trema me, znači uvek me ubije. A sad, pre sam imala uvek tremu. Znači, pred svaki meč imam užasnu tremu. Onda je počela ta trema da ne bude 7 dana pred meč, nego da bude na dan meča, pa je počela da ne bude ceo dan, nego da bude 2 sata pre meča i to. I onda prošle godine mi se desilo bukvalno ono, ne znam šta se desilo. Došla sam u Ameriku, prvi meč, prvi put u životu, prvi svoj meč što sam pričala o njemu s Mirkom Vujić, nisam imala tremu, svaki sledeći, Užas, znači, u onoj slačionici, zašto meni ovo treba, zašto se ja ovim bavim, da li sam ja za ovo, možda ovo ipak nije sport za mene i tako. I ovaj, došli u Ameriku, prvi put, nemam tremu, nemam ništa, jer ako nešto nije okej, okay, nešto će se desi, bukvalno nije mi okej. Okay. I kontam da uopšte nisam u fokusu, znači ništa, odradila prvi meč, bilo isto nešto jedno ili dva brojanja, ali opet nisam bila tu u fokusu, spora, nešto, glupa sam bila, najgore mi je kad budem glupa, to mi je najgore. Čekaj, ti si napravila brojanje protivnici. Da, da. Glupa ali... sam bila, nisam u fokusu, bacila ženu 2 puta onog dana, da, nema veze. Da, ali katastrofa u trećoj, prve dve smo bili ovako, ja sam da. U trećoj gas, bukvalno. I onda kao drugi, treći meč, kao okej, okay, imam tremu, super, ekstra, to je to. Onda sam otišla na evropsko prvenstvo, znači ne sjećam se kad sam imala onu odvratnu tremu u nogama. Mm. Ne mogu da dignem nogu, radim full kontakt, treba da izbaci 7 nogu, nema šanse. Kao kad sanjaš i ono, znači, treba da trčiš, a ne možeš da trčiš. Da, bukvalno. I ja ono rekao, ne znam što se desilo. Ono. Sva 3 meča, odsekla se ceo dan trema, sve vreme ono u Turskoj, kao na plaži sam blejem, ali imam tremu, znači ne znam šta mi se desi. I onda ona, ne znam, otišla na tu profi titulu, onako, malo trema, pa malo ne, pa malo, sad za ove meče isto, malo sam imala tremu, kad sam stigla, ono, malo bila samo nervozna, tako da ono, bukvalno zavisi mi, ne znam, od dana, moram na tome da više poradim, da se ono, čini mi se da zadnje vreme, zadnja ta godina mi je bila malo, ovaj, mi je svakako i privatno i sportski mi je bilo ono roller coaster, tako da mislim da je bilo zbog toga, ali pričala sam sa Darijom više puta o tome i ovaj, poradila bih malo više na tom osjećaju. Mm-hmm. Ja, a šta misliš o našoj Dariji?
Ja Dariju obožavam, volim je baš jako i... Nju ne možda ne voliš. Da, da, ona je ti baš... Ti si trener iz slučionice, normalno tako da degradira samo sebe kad u slučionici, pa da ja to više ja sam sam sebe degradirao kod svaki mesto. To, to svi, to je nešto ono što bukvalno svaki borac... Nema. Kako ne, kad izađete, znaš, čovjek uopšte ne bi pomislio da imate tremu, nevjerovatno. Fake it, fake it. Ako ne, vidim, to ti je sve stapa, nećeš pokazati nikom da se bojiš, niti da se bojiš neče, ni da si ne bojiš se loše odradiš meč, bojiš se nekog da ne razočaraš publiku, da ne razočaraš trenera, gledaju, svi te gledaju, da, da se ne izblamiraš, bukvalno, znaš. Ali vidi, kako je meni, tako i njoj, nije ni ono bolje pozicije. Naravno, da. A kakva je ta, biste poredili malo tu inostranu scenu i našu scenu, koje su razlike? Ipak ste bile i na toj... U čemu razlike? U celokupnom sportu. Strana scena... Njihovi nastupi... Nema to. To je sve isto. Mislim, mi sad svi se borimo svugde. Mislim, njih dve su najbolje što ovaj sport može da pruži. Ona je šampionka u kickboksu, šampionka u boksu. Mm-hmm. Tako da nema tu neke velike razlike. Mi u suštini imamo jako visok kvalitet boraca sprem uslova koje imamo. Da. Mm-hmm. Eto. Mm-hmm. Taj srpski mentalitet za borbu je... Inat naš je najgore stvar na svijetu. Pa eto, uslove si spomenuo. Pa i jaka genetika. Mi u pomoću štapa i kanapa se spremimo bolje mm-hmm. nego ljudi koji su trenirali u teretanama koje su 22. vek. Da. Znaš, ja kako se spremam kondiciono pred meč, trčim po stepenicama moje zgrade. Ali bukvalno, znači, ne preterujem. Živim u soliteru, trčim i 10 spratova, 10 krugova, svako drugo jutro i onda gledam, prvo krenem lagan tempo. Ali to i komšijama do ja. I samo pojačavam tempo svaki dan. Ne, komšije su oduševljene zato što oni to doživljavaju kao policijsku patrolu kroz zgradu, kao privatno obezbeđenje. Ja sam njima ko peto u pet, evo je, razumeš, neku Kuričević ljuba po stepenicama. Ja, ne, slušaj, ja imam ovaj doživlja iz moje zgrade. Jednom se jedna komšinica trkala sa mnom. Da, nisam ni znala. Zato što... Sad je pokojna. Još uvijek je na trećem. Ljudi moji, na kontu srpskog inata, znači moja zgrada je ovako, ima kao dva krila i dva stepeništa, ali se mi vidimo kroz hodnik. Jedno i drugo krilo se vidi na svakom spratu kroz hodnik i negde sa sedmog sprata ide jedna žena. I sad ja vidim da ona ide, a ne shvatam da trči i spustim se ja do prizemlja, evo je ona stiže, ja ne znam, 3 sekunde iza mene. A obučena žena možda ima 50-ak godina, gore obučena kao za posao, dole patike, verovatno ide kroz javni prevoz u patikama pa se prezuje na poslu i kaže ona meni, šta je mala, samo toliko možeš, a? Ja bacim desni krože, pa li? Kraljice. Ja reku, žena je potpuno u pravu, ima 50 godina i stigle 3 sekunde posle mene, ono, kraljice. Trčala, tako kraljice, je, svaki čas. Jednom je ova jedna baka iznala jaja za Uskrs, rekla je, ti treniraš... Evo, Roki, pi, evo i ti. Popi, sine, dobro je, dobro i za mišići i za glas. Jednom sam zatekla komšiju kako maltretira mačku. Pa sam odbranila mačku u zgradi. Definiši odbranila. Kako si odbranila mačku? Pa ima taj međuprostor između dva stepeništa gdje su kao na staklena vrata. I on je zatvorio mačku u taj međuprostor i krenuo čovjek da je šutira. Jo, gospode Bože. Bukvalno. Ja uđem i kažem, pa komšija, šta radite to? Nema što da mu kažeš, trebalo si odmah. Zapišava mi prag. Počekaj, zapišava ti prag, sad ćeš ovdje da i šutiraš na smrt, ne razumem. Gospode Bože. I ona mačka jadna unezverena prolete kroz ona vrata i vidim da njega čovjeka, on se bio promijenio boju lica skroz, a ja u tom trenutku nisam svjesna, bilo je letnje vrijeme i ja u onoj majici na breteles ili džiki, razumeš, znojavam mišići nam. I ja go, komšije, šta radite to? Ništa, evo. On čovjek penzionira. Zalivam cveće, zalivam cveće, evo. Vaca se našla tu ispod cveća i zavira. Da. Tako da svašta i zatekneš u zgradi tako kad trčiš, zaticala sam ono i špriceve, bodu se ljudi po zgradi i tako svašta ima. Ali nebitno, mislim, ja u takvim uslovima treniram i svako ko je video moje mečeve reći će da sam ja kondiciono uglavnom jedna od najspremnijih boraca, ja tako treniram. Znači, ne treba ti teretana 22. vek, treba ti samo da si uporan i da radiš. Bravo, i disciplina bravo. I to je to. Dobro, glava za kondiciju je mnogo bitna.
ti možda budeš najspremniji na svetu, ako ti glava nije dovoljno jaka, te ti sama sebi izgoriš, crkneš za par minuta. Da. Znaš, to je veliki faktor. I ne dišeš, i imaš te grčeve, i izgoriš, trema te pojede, znaš, taj strah, to sve, znaš. Vidiš kako taj profi sport ima svoju cenu, u kakvim ti uslovima treniraš? Pa ja treniram u boljim uslovima. Kod tebe ne šutiraju mačke. Ja ne trčim po zgradi, ali ja svakako izbegavam uvek to dugo trčanje stepenice i to mene to sve, Da prvi bi trčao stvari iz stepenice, nego ono dugu stazu, mene to ubije me, znači nema šans. Izbegavam, nikad nisam ni trčala, da mi trener, taj sam treniram ujutro, da mi ono tipa 2 km istrčiš najbrže što može, 2 km veslanje, 2 km onaj, kako se zove, skijanje, onaj bajk i te stvari za kondiciju i metod burpee. I to tako da retko kad, morat ću da ubacim te stepenice, ali retko kad ta dužina. Ali uslovi su mi odlični što se tiče toga. Kod Marka Tajsa, on sa njim treniram već dugo, od 2000, pa i ja iz, ne znam, 13. 14. tako nešto. Od kad je on otvorio tu teretanu, kod njega treniram jutarnji trenizi i kod Zokije večernje. Reci mi kako ti kod mog Zoleta. Top mi je kod Zokije, baš je dobra su ekipica i Zokija smo se baš dobro smo se povezali kad se završila ta titula, baš smo dosta pričali i onako u sličnom smo fazonu, slično razmišljamo o životu generalno i o sportu i o svemu. I super moja ekipica tamo, jaki treninzi, znači kad sam stigla bila sam ono u fazonu diću sa džačka i mi kaže ono posle svakog treninga kao lagano, 300 trbušnjaka, 300 leđnjih, 3 minuta plank, to mu kao, znaš. Lagano. I kod diću čovječ trenirala i jutros ubio me sad uveče kao laganica. A sada već evo prošlo je, ja mislim 9 mjeseci, baš sam juče nešto pričalo o tome. 9 mjeseci je prošlo, sad sam već upadno kad god dođem kao 300-300 kao, cool sve kao. A kako ekstra. Se motivišete kada vam se ne trenira, evo pošto je opet kad žene su zakon, sigurno ima žena koje nekad možda mrzi da treniraju ili... Ja, pa dešava mi se da... Ili i vi imate te da me mrzi, momente. Ali uvek se jako dobro osjećam kad izađem iz sale. I jako se dobro osjećam čim uđem u salu, ali da. Samo mi se desi to ja, što me mrzi sad, mrtva sam, sve kako me boli. Kako se natereš? Ja, pa tako se natjeram, ajde, znaš da će ti biti posle bolje. Ajde. Aha. Ili ajde, onako imam meč, brate, moraš za meč, ona sad trenira, ti sad sediš kući, ono, ideš sad na trening. I uvek se bolje osjeća posle treninga i to me vuče uvek. A ti? I bitno je to društveno okruženje koje imaš na treningu, ipak napraviš si neku svoju mrežu prijatelja i uvek te neko zove, znaš, i meni se, ja tamo sam mislila da preskočim trening, zove me drugar i kaže, hoćeš ja tebe da pokupim kolima ili ti mene? Sad ne mogu da mu kažem, nisam i mislila da idem. Nisam mislila ništa. Ja ću tebe. Da, jeste, bitno je. Ja kad sam sad prešla, ono kod Zoki, opet posle 12 godina, ja idem u novu salu, ono, teško mi je bilo da se ono, ali stvarno su svi momci i devojke, svi su baš onako druželjubivi, opušteni, lagani su raznih godišta. Tako da baš se lepo uklopila, baš mi je lepo. Koji su vam najteži trenuci? Može životni, može i ovi u sportskoj karijere. Na tu stranu sada. Pa, znaš kako najteže i u sportu i u životu je kad te izda neko kome si verovao. Znaš. I ti očekuješ da će ljudi da te izdaju, iznevere i opet te iznevade. Ljudi uvek neverovatna sposobnost ljudi da prevaziđu sebe u izdavanju sebi bližnjih. O, kako je on ima rekao. Da, bravo. Tebi? Da. Pa, da, jeste. To je, teško je to ili kad naravno izgubiš nekoga, tako te životne neke stvari, jebi ga. Jeste imali neke teže situacije koje su vam bile prelomne u životu? Pa ja sam ih imala mnogo. Da. Ne. Da sam izdvojiti. Ne znam koliko gledalci misle da ja imam godina, ali ja mislim da su godine prednost, a ne mana. U današnje vreme je to kao da si gubav ili imaš neku zaraznu bolest. Znači ja imam zaraznu bolest koja se zove 38 godina. A opa da baba. Baba, tako je. Da si na Twitteru, bila bi baba. Jednom nogom u grobu. Pa da. Za 38 godina ja sam stvarno jako aktivno živela i putovala sam puno i živela u inostranstvu na po pola godine i tako. Tako da stvarno je bilo puno tih trenutaka. I život je lomio. Da, ali prvi put je najteže. Svaki sledeći put se resetuješ sve brže kao Feniks. I prihvatiš to prosto kao onako imaš jedno drvo koje neka nevaljala deca zaseku nožem i znaš kako drvo onako s onom korom izluči sokove i zaraste svoju koru. Eto tako, meni se čini da što više godina imam sve mi brže ta kora nekako zarasta i sve je otpornija i deblja valjda. Eto.
Dobro. Hoćemo da pričam još samo evo malo o Indiji i puštamo vas. Rekla si da su bili loši uslovi, da šta niste imali vodu, što ste rekla? Znaš kako to... Kako utiske nosiš? Indija zahteva jedan ceo podcast na tu temu, ali ću preći odmah na najbolji deo Indije. Bra. Ono gde sam se ja jako iznenadila je da su ljudi predivni. Mm-hmm. Znači, gledala sam na YouTube-u situacije kojih treba da se pazim kad tamo odputujem i meni se to ništa nije dogodilo. Ja ne znam gde su oni ljudi putovali koji su snimali te YouTube snimke. Ljudi u Indiji su jako pošteni, pristupačni, druželjubivi, žele da ti pomognu. Divno. Jako su veliki pacifisti, nemaju ono agresiju ni predrasude prema ljudima različite vere ili boje kože. Jedino onako ono što mi nismo znali u početku, nažalost, nas su prepali, mi smo prvih nedelju dana živjeli kao u kućnom zatvoru, da je jako opasno, da će nas ljudi izbosti i upucati zbog mobilnog telefona, jer Indija toliko ima puno ljudi da to milicija nikad neće naći počinioca bilo koje da je zločin u pitanju. Mm-hmm. I to je tačno. Međutim, i mi smo počeli da izlazimo nakon nekih nedelju ili 10 dana u grupama i samo preko dana da vidimo hoće li nam se nešto dogoditi i zapravo nije nam se ništa dogodilo osim da te ljudi gledaju jer si čudan si, drugačije izgledaš, beo si, imaš evropsku odeću i onako vole ljudi da ukradu neki selfi sa tobom i tako dalje. Pa da. Ali nebitno, u svakom slučaju, evo primjer njihove dobre naravi hoću da navedem. Zaustavim ja taksi u gradu i hoću da se dogovorim unapred za fiksnu cenu za taj broj kilometara. Mm-hmm. I on čovjek ne razume zašto ja pokušavam da dogovorim fiksnu cenu, kaže vozit ću te po taksimetru. Ja i na kraju on vidi onda ja ne odustajem i pristane na fiksnu cenu i dođe on mi do kraja, platim ja fiksnu cenu i on kaže, a zašto si ti to tražila, zar šta ti misliš ću ja da te prevarim? Ja kao, pa da, normalno, taksisti u svim zemljama kradu. Znači ti si krenula s predrasudama. I on čovjek, bože mi, sad čuje dete iz koje si ti zemlje došla. I posle, svaki sljedeći put kad sam ušla u taksi, ne da ljudi nisu krali, nego još se postaraju da sam ja ušla na taj ulaz od zgrade gdje sam ja nameravala da krenem, da on vidi da sam ja bezbedno ušla i tek onda se odvoza sa onim taksijem ili rikšom. Onda prolazili smo pored nekog restorana gdje su ultra bogati Indijci slavili veridbu, vidiš ispred ono neka kola koja sva koštaju preko 100.000, ne daj Bože. Ide neka vesela indijska muzika, oni na ulazu dočekuju goste i mi onako idemo ispred i džuskamo, snimamo ono selfie mm-hmm. video. Vide nas ovi verenici i kažu, ajde dođite i mašu nam. Da. Budite naši gosti, sedite, poslužite se da jedete, da pijete s nama, vi ste iz Evrope, ali ono, eto, sportisti ste, da vas ugostimo, vi ste gosti u našoj zemlji, dođite. A ono, ljudi prebogati, znači, ja ne mogu da zamislim da neko u Srbiji koji je tog nivoa, da ljude, random strance sa ulice, zove na svoju gozbu, znači. Da, da, da. I to mi je bilo potpuno neverovatno koliko su oni ljudi gostoprimljivi i ljubazni i srdačni i pošteni su, ne znam, nas nije niko pokrao i vide da smo stranci. Šta god da smo kupovali na ulici, to je bila ta cena, nemaš ti ni da se cenkaš mm-hmm. ni ništa. A šta si jela, si probala nešto neobično? Jako je teško za hranu, nismo nigde našli internacionalnu hranu, bila je sve indijska koja... Prezačinjena, jel pa te ne odgovaramo? Jako je ljuta i sve je omočeno u te sosove njihove koji nisu dobri ni za sportsku ishranu jer su masni, ljuti, slatki, kiseli, više ne znam ni šta su. Tako da je nama to bilo jako teško i mogli smo da jedemo samo kuvanu ili barenu hranu. Ako pojedeš salatu koja je oprana vodom iz česme, sutra ćeš se razboleti. Mm-hmm. Znači samo kuvano povrće, kuvani pirinač, grilovanu ribu i sve to onako uzmem i maltene sa onom flaširanom vodom perem onu ribu od sosova i u jednom tanjiru i onda je stavim u moj tanjer. Pereš zube flaširanom vodom. Ispereš četkicu i šta onda da radim s četkicom? Uzimam bočicu alkohola i prskam četkicu. Dok se tuširaš, ne smeš slučajno da otvoriš usta ako ti par kapi vode od tuša uđe u usta, sutra si bolestan. Tako da sve što planiraš da radiš tokom dana, redovne te aktivnosti zahtevaju 3 puta više vremena. I napora, da. Shvatam. Saška, li imaš ti neko tako zanimljivo putovanje? Pa, ja sam sad, mi smo išli sad kao u Alabamu, ja, meni su mm-hmm. isto ono, ljudi, isto neki kao malo predrasu, da je meni bilo top. Jako su svi bili prijatni, bukvalno ono, očarani. Mi kad smo završili ono takmičenje, znači kao da smo zvezde, ja ne znam, ljudi čekaju
u redu da se slikaju sa mnom, antidoping me vuče, oni me vuku na drugu stranu, mogu deca da se slika, mogu cijela porodica da se slika, mi izašli napolje, ljudi me vuku za rukav napolju, ova iz antidopinga mi viče, molim te, znači već je 11 sati, moram da te odvedem u neku tamo ustanovu da me ono testiraju, znači nisu trebali da me ostave na miru, tako da baš mi bilo lepo. Imaju tu kulturu da su borci uvaženi i poštovani kod njih. Da, da. Pa su čekali ljude napolju, gumiletina, znači baš dobro, ali imali smo situaciju, ja dolazim, izgubili su mi kofer, krećemo mi u Alabamu, sve super, ja pojma nemam da je uopšte štrajk, pošto ja ne pratim vesti, ne gledam to ništa. Ja stižem u Ameriku, meni nema kofera. Sve mi je u koferu. Ja nosim ranac. Sva sreća na aerodromu mi je tada Petar, sekretar, rekao, aj molim te, prepakuj se, gužve su na aerodromu, ako ti za slučaj ne stigne baš kao sutra torba, da imaš bar nešto stvari. Ja sva sreća stavim jednu majicu, gaće, jednu, nemam pojma, ja stižemo tamo, nemam mi torbe. Ja tera ganu unutra, aparat za kafu, naravno, sve. Znači, nemam majicu jednu. Sva sreća, mi došli tamo i dobili smo, pošto smo bili kao u nekom studentskom domu, pa smo imali zajednički kao apartman, dve odvojene sobe, ali zajednička kuhinja i svako svoj WC ima. I sad Milana Bjelogrlić i ja smo jedini išli na to takmičenje i dobili smo majicu. I ja sam uzela njenu majicu i neki raspored se desio, nisu bile devojke te sa nama i uzem i njihove majice, iako stavno u jednoj zelenoj majici. Mislim, imala sam četiri, pa sam ih prala, ali konstantno tome. Znači, treći dan, Milana je već u fazonu, muka mi, više te gledamo, toj majici skini to. A bili smo u nekom kompleksu, nije bila nikakva radnja, nisam mogli ništa kupim, nismo nigdje išli, rekao, ma baš mi briga, 5 dana smo tu, što ima veze. Ja dole, prvi dan takmiča, ja nemam gumu za zube. I ja kao, jevate, moram kupim gumu za zube. Dolazimo tamo, ja uzimam gumu, dolazim u kamp, reko ništa ću pitan tamo da mi skuvaju, da mi skuvaju vodu, sve ok, nemaju oni gde da kuvaju vodu. Da ja sa onog aparatića nekog, ja reko, ajde da probam, 5 puta nije dovoljno vrela voda. Idem ja u Starbucks, ovi ljudima gledaju, ja molim vas da mi sipate malo vrele vode. U Starbucksu, izvolite, šta ćete? Evo ovu gumu da mi skuvate ako može. Oni mi sipali vrelu vodu, ja stojim za šankom kod njih, čekam ona voda, oni me gledaju, ja kao, sad će, ja... Ono gumu, oni me ljudi gledaju, ljudi naručuju kafu, ja sisam ono gumu, nema šanse, neće da se formira ona guma. Ja šta ću, trenere tamo, kažu oni, dođi ti, našao sam ja neke domare, imaju oni mikrotalasno. Ja dolazim tamo, Vlada i ja upadamo među domare, oni onako, crnci kajle neke, to baš su onako, i sad onako besni su mi upali nas dvoje, kao dobar dan, kao to, može, kao imaš tamo ono, jedan ti mikrotalas, neće niko ni da ustane ni ništa, njih trojica onako ljuti sede. Ja rekao, dobro, ajde, šta on kao, čemu se kao ti, šta si kao borac, kao koja kategorija, to Vlada me odmah, naravno, ona je najbolja, trostruki prvak, ona će sad ovde da iskida, ja ono još ni prvi meč nisam, imam tremu, mislim se ćuti sad ako ga izduvam prvi meč, ne hvali me. Oni kao vidim, ja gledaju me onako, nisu sigurni, ja tu kuvamo mi gumu, ja sisam onu gumu. I jedan ustane, kaže, ajde da se slikamo, kao, naš, ajde, kad sam već toliko najbolje, ja kao, ajde, slikali se mi. Ja prvi meč pobedim, drugi meč pobedim, treći meč pobedim, njih, trojica, četvorica izlaze, svi domari u onima da se slikaju sa mnom, najjači upadaju tamo gde je postolje, vukove, razumiješu, da, najjači glavni. Ali kad smo upali da kuvamo gumu, ono, s domarima, bukvalno. Ali vas ovde vole, voli publika ovde. Pa voli nas, ja sam isto imala sad isto posle. Ja ne znam, vjerovatno, ne znam. Ja uvek kad je kao negde kod nas, uvek neko dođe moj da me gleda kad je negde u Srbiji, ali redko odradim u Srbiji, ne znam ti koliko radiš često u Srbiji. Pa ja sam imala 2 meča ukupno u životu u Srbiji, ovo je bio sad drugi za vikend. I onda uvek neko dođe i uvek izađem posle meča, prvo idem naravno kao svima da se javim i vidim da su ljudi ono kao... Stribine kao baci pet, da te znaju, da. I to da ono prate, ali nije baš toliko ono, da kažem, popularno. Oni su tamo i drugačije, mislim, mentalitet, malo ljudi ovde su u fazonu. Neću idem sad kao da ga smaram, da se slikam i to, kao malo mi imamo taj ego. I to, toga u Americi nema, ma kakvi. Oni bi tamo, ja ne znam šta uradili da dobiju taj selfie. Da, divno. Kako držaš frizuru?
Pa takva je, sad sam nešto malo stavila, ali ovo, inače takva je, sluša me, frčkava je i ne bavim se puno njom. Pa ko tebe ne bi slušao? hvala vam mnogo, divne ste hvala i vam. Želim vam puno uspeha u daljim borbama, takmičenjima, kako se već kaže, i ostanite tako unikatne, svoje, posebne, drugačije, jer žene su zakon. Hvala i vama, ja vas grlim.